Radio Snaga naroda, inforativ novog svetskog poretka. Yeah. It's that real this time around. Immortal technique. Revolutionary volume 2. It's on now, motherfucker. Lock and load. This is the point of no return, I can never go back. Life without parole, upstate, shackled and trapped. Living in the hole, looking at the world through a crack. But fuck that, I'd rather shoot it out and get clapped. I've gone too far, there ain't no coming back for me. Auschwitz gas chamber full of Zyklon B. Just like the Spanish exterminating Tainos, raping the black and Indian women, creating Latinos. Motherfuckers made me out of self-righteous hatred, and now you got yourself a virus, stuck in the matrix, a suicide bomber, strapped and ready to blow. Lethal injection, strapped down, ready to go. Don't you understand, they'll never let me live out in peace. Concrete jungle, guerrilla war out in the streets. Nat Turner with the sickle, pitchfork and machete. The end of the world, motherfucker, you not ready. This is the point of no return and nobody can stop it. Malcolm Little when he knelt before Elijah Muhammad. The comet that killed the dinosaurs, changing the earth. They love to criticize, they always say I change for the worse. Like prescription pills when you misusing them, nigga. The Templar Knights when they took Jerusalem, nigga, and figured out what was buried under Solomon's temple. Al-Aqsa, the name is not coincidental. I know too much, the government is trying to murder me. No coming back, like cutting your wrists open vertically. How could the serpent be purposely put in charge of the country? Genetic engineered sickness spread amongst me. My people are so hungry that they attack without reason, like a fucking dog ripping off the hand that feeds them. Immortal technique is treason to the Patriot Act. So come and get me, motherfucker, cause I'm not coming back. This is the point from which I can never return, and if I back down now, then forever I burn. This is the point from which I can never retreat, cause if I turn back now, there can never be peace. This is the point from which I will die, succeed, live in a struggle. I know I'm alive when I bleed. From now on, it can never be the same as before, cause the place that I'm from doesn't exist anymore. This is the point of no return, nigga, you better believe this. Mary Magdalene giving birth to the children of Jesus, the evolution of the world, bloody and dramatic. Human beings killing monkeys to conquer the planet, the kingdoms of Africa and Mesopotamia, machine gun in your body with depleted uranium. This is the age of microchips and titanium, the dark side of the moon and contact with aliens. I started out like Australians, criminal minded, broke into hell, tore it down and built the city behind it. Southpaw, murderous methodology, nigga. Remember that I'm just a man, don't follow me, nigga. Cause once you pass the point, you can never go home. You gotta face the possibility of dying alone. So tell me, motherfucker, how could you die for the throne when you don't even got the fucking heart to die for your own? It rains acid, one day the earth will cry from a stone, and you'll be looking at the world living inside of a dome. Computerized humanity living inside of a clone. This is the place the unknown is living and real. Wormwood, the planet X and the seventh seal. Universal truth is not measured in mass appeal. This is the last time that I kneel and pray to the sky, cause almost everything that I was ever told was a lie. This is the point from which I can never return, and if I back down now, then forever I burn. This is the point from which I can never retreat, cause if I turn back now, there can never be peace. This is the point from which I will die, succeed, live in a struggle. I know I'm alive when I bleed. From now on, it can never be the same as before, cause the place that I'm from doesn't exist anymore. Dobar dan, poštovani slušalci, inforatnici protiv novog svetskog poretka. Nastavljamo da analiziramo i takozvanu izbegličku katastrofu, izbegličku krizu, kako god. Intenzivno smo govorili o ovom procesu u inforatnicima, objašnjavajući ga na globalnom geopolitičkom planu, gde se po sudeći po dokumentima novog svetskog poretka, planovima i naročito mapama, realizuje projekat stvaranja novog Bliskog istoka, a sa druge strane vidimo da je Srbija određena za zemlju u kojoj će azilanti, odnosno oni koji se iseljavaju, planski, sistematično, finansirano, vođeno,
u Srbiju dobiti očevidno prostor za svoje celokupno realizovanje, odnosno Srbija im se predaje na tacni. O tome smo govorili u našoj emisiji i u razgovorima sa Mahdijem Dariusom na Zemorajom, u analizi onoga što je pisao Thierry Meyssan, što je pisao Mišel Časudovski. Sve su to informacije koje otkrivaju ove planove kao geopolitičku promenu sveta. Balkan je određen, odnosno Srbija kao zemlja koja je pretvorena već u teritoriju, gde se sprovodi kontinuirano demontaža naroda i demontaža države. Sa nama u studiju je legendarni Šole Lazarević, uzbuna svima poznati, omiljeni lik i glas slušatelja Snage naroda. No, pre nego što krenemo sa Šoletom da analiziramo ovu situaciju, a u nastavku emisije očekujemo negde oko 3 sata monaha Antonija, govorit ćemo o potapanju u Srbiji, o planovima za realizaciju potapanja crkve i uklanjanju zaštite koja postoji od sakralnih objekata koji su širom Srbije sada, po mom dubokom uverenju, veoma ugroženi i na meti onih koji uspostavljaju novi svetski poredak u Srbiji, no to ima i svoje veoma jasne i precizne ideje, odnosno u pitanju je rat protiv Srba i Srbije, kontrolom velikih vodenih tokova, o čemu Šole govori u svojim emisijama. A pre nego što se upustimo u analizu, naravno tu će biti i Miodrag Novaković, čovek koji iz dana u dan analizira situaciju sa migrantima. Otvorili smo zaista prostor za razumevanje ovog procesa. Volela bih sa Šoletom da prodiskutujemo o jednoj činjenici koja je počela da uzima određenog maha, a to je, čini mi se, nepoznavanje same suštine inforata koji vodimo u Snazi naroda i čiji koncept u potpunosti primenjujemo u misiji Inforatnici protiv novog svetskog poretka. Naime, inforat nije tek jedna naziv koji smo dali, koji sam dala ovoj emisiji, već upućuje na koncept i na program, na strategiju demontiranja novog svetskog poretka, traženja istine, pronalaženja informacija i delovanja u trenutku kada se odigrava proces koji je u toku. U ovom slučaju to možemo pratiti na ovim izbegličkoj, odnosno demografskoj bombi koja je bačena na Srbiju. U pitanju je projekat koji demontira metodologiju novog svetskog poretka i u pitanju je projekat koji, ukoliko vi budete kao slušalci, kao inforatnici, pošto inforat uključuje, nema standardne podele na formacijske jedinice, znači da smo mi ovde neki sada generali inforata, a vi ste neko ko posmatra kako se taj rat vodi, nego smo svi koji učestvujemo zapravo u poziciji da budemo borci i aktivno učestvujemo u borbi. Profesor Velimir Abramović u jednoj emisiji izneo kategorizaciju onoga što radimo, rekao je da je to kuknjava, naravno da ne, u pitanju je sve drugo, samo ne kuknjava, u pitanju je veoma ozbiljna priprema naših ratnika u onome što smatramo da jeste važno razrešiti kako bi glavno oružje, a to su mediji i njihove laži, a u Srbiji znamo da su u rukama obaveštenih službi, da funkcionišu prevashodno kao CIA mediji po metodama osmišljenim u korporaciji RAND, Institutu Tavistok i tako dalje. Dakle, nije u pitanju kuknjava i mailovi koje dobijam, a koji su vođeni negde ovom profesorovom idejom, koji nastoje da ukažu na to da, eto, treba tragati za rešenjima. Da, i mi tragamo za rešenjima, to nije ono od čega bežimo, ali mi se čini da je veoma važno spoznati istinu. Šta ti, Šole, misliš o ovom, o načinu na koji ljudi bagatelišu zapravo borbu koja se prvi put, čini mi se, u Srbiji veoma ozbiljno vodi? Naime, kao da su maske pale, odnosno simulakrumi, prvi put ovako razobručeni i razobličeni zahvaljujući onome što mi radimo. Tako je.
Pa pozdrav bilo prvo tebi, a naravno i slušalcima Radio Snage Naroda, slušalcima Inforatnicima, slušalcima emisije Inforatnici. Šta da ti kažem, naravno ovaj radio sama, naravno tvoja emisija, čak mi tebe ovde nazivamo teškom artiljerijom Radio Snage Naroda, razobličava sve te manipulacije, laži i mantre koje se dešavaju na ovim klasičnim medijima koji su te lepo rekli upravo pod kontrolom raznih zapadnih obaveštenih službi. I naravno, mi se ovde na ovom radiju borimo da dođemo do istine, dođemo do suštine, da razbijamo te mantre manipulacije i da naravno edukujemo naš srpski narod da shvati kad gleda te medije i kad dobije određene informacije šta se u stvari za svega toga krije. Šta je prava istina, šta su informacije, šta su dezinformacije. I u tom smislu je ovaj inforat vrlo bitan i vrlo je živ i on vrlo postoji. Moraju svi da budu svesni toga. I koliki je uspeh? Ja bih rekla da smo tu brešu laži. Jer jednom kada ljudi shvate metodologiju, kada se ukopčaju na to kako funkcioniše... Tako je, vi ih jednostavno bilo edukujete. Vi ih na taj način edukujete, otkrivate u stvari praktično model na koji se dešifruju sve te njihove laži, manipulacije i mantre i onda naravno vi ste jednog čoveka medijski totalno obrazovali. I on gleda i druge medije, ali uvek u glavi u posvesti ima to što ste ga vi naučili. Jer kada nauči da prepoznaje, da dekodira... Da prepozna, da ne veruje, da ima kritičan stav, da ima kritičku misao u sebi dok sluša neke informacije. Naravno, i naravno svaki taj čovek koji prođe kroz ovu priču sa vama, jednostavno shvata da se tamo na tim medijima dešava jedna mentalna nehigijena. Da ne spominjem sad ove reality showe Velikog brata. Sve su to manipulacije. A da li ste, Šole, primetili da sada i Politika na dnu svoje naslovne strane reklamira Velikog brata? Ali pritom moramo da konstatujemo da je buđenje Srbije u odnosu na ulogu realitija u uništavanju Srbije i mozgova Srba sada prepoznat kao takav. Tako je. A ne bi se toliko trudili, ne bi imali potrebe da toliko ulažu i da toliko reklamiraju da nije prepoznat. U stvari oni su svesni, naravno u lažnim anketama svojim oni će izneti kako, ne znam, 70%, 80% Srbije gleda te emisije, međutim priča je sasvim drugačija. Sve više i više ljudi ne gleda te emisije. I ne samo to, nego traži njihovo ukidanje. Tako je, upravo. I sada da vidimo kako se brane, jer pogledajmo, brojne su peticije Srbija protiv Velikog brata, Srbija protiv realitija, koje osvešćuju ovaj problem, tu su i medijski eksperti se uključili, tako da je to od izuzetnog značaja, veoma je mnogo podiglo nivo i ove debate. Međutim, vidimo da u komentarima botovi, znači bojni otrovi plaćeni koji deluju na organizovano želeći da unište sve inicijative, oni se pozivaju ni manje ni više nego na svoje pravo, znači na demokratiju i pravo da gledaju ili ne, a vama ako se ne sviđa, kažu oni, vi isključite dugme na svom daljinskom. E pa nije tako, budući da demokratija počiva na pluralizmu medija, a ne na njihovoj koncentraciji vlasništva i ne na prikrivenom vlasništvu i ne na tome da vlasništvo bude u rukama bivšeg direktora CIA i njegove medijske grupe. Znači, nema tu ni D od demokratije. Naravno. Zatim, ukidanje lokalnih medija je jedan nedemokratski čin par excellence, to je se samo dogodilo Srbiji. U medijskom smislu to je još jedna okupacija Srbije, ukidanje lokalnih medija. To se nigde nije uradilo. Uzeli su nam i našu Radio Jugoslaviju, predali su taj kratkotalasni signal Albaniji, znači sve ukazuje na potpunu demontažu i na koju demokratiju se pozivaju onda ti koji kritikuju borbu protiv reality show programa, koji jesu po svojoj suštini, načinu na koji su proizvedeni borba, odnosno jedna igra novog svetskog poretka na veoma sofisticiranom nivou specijalnog rata protiv organizacije društva. Jer šta je uradio Veliki brat? Veliki brat kao reality je imao svoju ulogu da ljude nauči na to da je prirodno da budu posmatrani, znači da budu špionirani, da je prirodno da ih kontroliše neko ko se i ne pojavljaju na sceni izuzev kao neki fantomski glas, ali to je Veliki brat. Da, to je. I obaveza, i nema stvari koju u reality show programi zapravo nisu prisvojili i premodelovali u cilju formatizacije ljudske percepcije, odnosno još dubljih struktura koje
kontrolišu ljudsko ponašanje. Znači, to su i momenat istine, pa onda setimo se najslabije karike, da, jedan nosi sve, jel tako? Jedan tako može da uzme sve, svi ostali su, eto, gubitnici u toj igri. Znači, to je sve inženjering. Upravo to, to je inženjering koji je odavno već upotrebljen na zapadu i tamo su narodi, naravno, izgubili svaki svoj identitet i sad je to preneto ovde i u punom jeku se primenjuje ovde kod nas u Srbiji. I naravno imamo i pre toga uvođenje onih emisija koje su naravno isto u propagandne svrhe snimljene, a date našim televizijama u to vreme koji su ih naravno date besplatno, koji su ih emitovali, reemitovali. Radilo se o emisiji Sulejman Veličanstveni, radi se o Crnom Gruji, radi se o svemu onome što je rađeno u emisiji Selo Gorija, Baba se Češlja. Znači, sad je ovo napad na građansku strukturu. Ovi reality show napadaju građansku strukturu, a ove serije koje sam naveo malo pre napadale su strukturu naroda. I ne samo to, one su direktno vodile u demontažu i pristanak na islamizaciju Srbije. Tako je. Jer i dolazak Arapskih Emirata, dolazak jednog obaveštajca, kakav je Muhamed Dalan, koji je prošao da nije bilo Miodraga Novakovića i njegovih analiza na Facebook reporteru, to bi prošlo potpuno neanalizirano, gotovo neprimećeno. Počasni građanin Srbije, Mohamed Alan, koji je u organizaciji Al-Fatah i deo obaveštenih struktura i Mosada, povezan sa Centralnom informacijonom agencijom, sa FBI-om, znači osoba koju bi trebalo sada veoma dobro i budno pratiti baš u pogledu ovog tokova novca u vezi sa prilivom takozvanih migranata koje je Evropa proglasila lažnim migrantima. Da. Znači, trebalo je pripremiti teren. Tu su indijske serije za romizaciju Srbije. Znači, sve je to deo jednog inženjeringa. To je kao kad jednu njivu s proleća lepo uzorote, pa posle izdrljate, pa jednostavno posle. Tako je, da. Pa oni jednostavno su to radili. Imali su svoje pripremne radove i sad su posejali to što su hteli i sad mi jednostavno to gledamo pred svojim očima. Tako je. Šole, još nešto pre nego što krenemo u analizu ove migrantske krize, u što ćemo naravno uključiti i gospodina Miodraga Novakovića, koji je sad analizirao potpuno temeljno ovu novu orijentaciju Evropske unije, da se vidi sasvim jasno da je Srbija određena kao zona u kojoj će se slobodno pretvoriti i stvoriti islamska džamahirija. Pitala bih te nešto, takođe dobijam pozive, koji se tiču onoga što jeste sada problem, odnosno sukob, odnosno taj tok događaja u Dverima i situacija u Snazi naroda radiju u odnosu na taj sukob. Ja, moje mišljenje da mediji, naročito mediji koji svi mediji ne mogu da budu deo partijskih struktura, to je potpuno nespojivo sa njihovom medijskom ulogom, jer mediji imaju korektivnu ulogu, to je tako, zato su osnovani, to je bila njihova osnovna ideja, naravno da je to bila jedna ideja koja je na ovaj ili onaj način uvek bila sporna, odnosno pitanje je do koje mere je mogla da bude realizovana, ali ideja medija je da bude korektivni faktor, znači da kontroliše vlast. Tako je. Ovde vidimo i znam iz svog iskustva, iz iskustva brojnih ljudi, kad god odete na bilo koji medij i imate određenu nezavisnu poziciju, uvek vas upozoravaju, ali ne smete ništa govoriti protiv vladajućih struktura. Da. Znači, medij, snaga naroda mora da bude sve suprotno od toga i mora zaista da bude deo korpusa koji traga za istinom. Ne moramo mi uvek biti u pravu. Tako je. Ali zaista naša otvorenost prema istini je tu predominantna. E sad, u pokretu Dveri, meni se čini da pokret Dveri ima izuzetnu odgovornost pred saborcima, kako se zvao, odnosno kako su samja starošinstvo nazvalo, celokupan taj veliki korpus ljudi iz čitave Srbije koji su, ja sam zaista putovala, imala sam brojne tribine, to su najdivniji ljudi u Srbiji, najčasniji, nekako su zračili potrebom za istinom, imali su one sve karakteristike koje su krasile srpski narod i Dveri imaju obavezu prema tim ljudima, imaju obavezu i prema ljudima iz inostranstva koji su ih pomagali, verujući u tu ideju. E sad, ovde pokazuje se sva metastaza i kancerogenost političkog,
kada je ono uspelo da razori jednu tako čvrstu strukturu koja je postojala među članovima starešinstva Dveri. Upuštati se u analize ko je tu u pravu, šta se sve tu dogodilo, ne moramo imati nameru, ali me zanima tvoje mišljenje, odnosno kako ti ovaj sukob vidiš, odnosno ovaj razlaz, i naravno mi kao jedna medijska kuća sa velikom odgovornošću, pošto smo na braniku među veoma retkim, na braniku istine koju branimo i koja je osnov za delovanje u Inforatu, kako vidiš sada poziciju Radija Snaga naroda i kako vidiš uopšte taj sukob u Dverima, kako ga ti tumačiš i šta misliš da je obaveza ljudi koji su u Dverima, u tom pokretu, prema, znači, svojim saborcima, prema ljudima iz inostranstva koji su ulagali u ceo ovaj projekat, i kako vidiš, eto, čitavu tu stvar koja uopšte nije nebitna i važno je analizirati sa stanovišta traganje za istinom, a ne ovih ili onih interesnih strategija, političkih opcija, ne znam nija kakvih koalicija i tako dalje. Da, pa proces u okviru Dveri je u stvari još u toku i postoje različite informacije, stvari se dešavaju. I bilo bi stvarno neozbiljno sad iznositi neki stav koji je zakovan i za koji mogu da kažem da je činjenično takav. Stanje tamo je, znači taj proces je u toku. To je realno i to je ono što ja iskreno na bazi svojih informacija znam. Što se tiče Radio Snage naroda, Radio Snage naroda je još jednom dokazao da je to narodni radio, da je to nezavisan radio, da je to slobodan medij. I naravno u tom smislu i deluje. Mi ovde na Radio Snage naroda nećemo izuzimati nikakav stav po pitanju jedne ili druge strane. Mi svi očekujemo da se taj proces završi, da se cela priča te male i velike boginje preleže, pa da vidimo šta ćemo dalje. Stigao je u naš studio monah Antonije, tako da ćemo, evo, zaista smo zahvalni veoma što ste došli kod nas i sa nama u emisiji Inforatnici. Bavit ćemo se malo i ovom krizom koja se odigrava u čitavom svetu u kontekstu migracija, ali evo, kada ste vi stigli, a stigli ste, rekla bih, malo ranije, mada smo mi sa zakašnjenjem počeli ovu emisiju, najveće moguće uznemirenje izaziva ono što se dešava na polju rušenja zaštite oko u samoj Srbiji. U tom kontekstu se mora sagledati i sasecanje hrasta zapisa i evo sada rušenje, miniranje, neverovatno divljaštvo nad svetinjom, nad Valjevskom Gračanicom. Čoveka prosto razdire kosmički bol zbog toga što se dešava. Vidimo da je Irano-hrišćanska bazilika bila na putu koridora 10, naravno ne slučajno, nema tu nikakve sumnje da su planeri koridora 10 znali kako da ga postave, a da to bude razlog da koji će oni navesti za rušenje hrasta, sečenje hrasta, rušenje ranohrišćanske bazilike, a i sasvim drugih razloga, takođe izuzetno opasnih o kojima ćemo govoriti, skrnave i miniraju Valjevsku Gračanicu. Rušene su crkve, manastiri u Srbiji, ali ovako organizovano učestvovanje vlasti, ovako organizovano učestvovanje takozvanih organa reda i mira, njihovo stavljanje u ulogu onoga ko će se boriti protiv naroda, ne prevelika zainteresovanost naroda za ove procese, to je ono što je duboko uznemiravajuće, to je ono što potresa do kraja i do dna, kako bi to rekla Isidora, i čini mi se da se ovakva jedna stvar, gde Srbi sami ruše svoje svetinje i staju u službu onoga ko stoji iza toga, to ja mislim da mi u Srbiji nismo
još videli, ako smo se nagledali ovde i komunističkih zločina, čija nekažnjenost je vodila velikom ovom procesu koji sada vidimo kao ishodište. Kako vi, vi ste zapravo sada stigli, stižete ispred Patrijaršije je bio protest, pa nam recite ono što je najvažnije, šta se sada dešava i kako vi vidite čitav ovaj proces? Pre svega Bog vam pomogao i hvala vam na mogućnosti da na ovom nezavisnom mediju išta kažem, pošto su nam vrata uglavnom svuda zatvorena. Najopasnije stanje za dušu narodnu je da narod ne primećuje gde je dobro, gde je zlo. I nije vreme, mi smo duboko okupirana nacija, to se svi slažemo. Pre su nas okupirali komunisti, pa i naši kraljevi su redom bili jedni za masone, drugi za jezuite iz Beča. Znači, tu je jedina svetla tačka od Đurađa Brankovića bio Karađorđe, koga su na prečac ubili, i možda još poneki vladar na kratko vremeni, jer obično ko se iskreno bori za narod i za pravoslavlje u ovoj zemlji bude uklonjen. Ja imam jednu moju poslavicu internu: ako je bio na vlasti i ubio ga, možda je bio naš. A ako je živ i ima određeni procenat naroda koji on predvodi i ima dost pristup medijima, taj nije naš. Ovde nije vreme, na osnovu svog mog iskustva i životnog i onoga na osnovu čitanja svetih otaca naših pravoslavnih, ovde je suština da nije vreme, vreme je za pobožne ljude, ali nije vreme za oslobađanje zemlje. I tu se moramo dobro razumeti. Ima u Starom zavetu, gde Gospod opominje, mi smo debeo grešan narod ima debelo grešno sveštenstvo, debelo grešne vlasti. Sve to vuče jedno od drugog. A kažite, molim vas, kada kažete da smo mi debelo grešan narod, da, malo je naroda koji su tako stradali kao srpski narod i da su zločini nad njim prošli potpuno nekažnjeno. Nakon Prvog svetskog rata, gde je izginulo 40% stanovništva, 20% vojno sposobnih muškaraca u najboljem dobu, nakon tolikih žrtava, nakon onoga što smo proživeli, ustaških zlodela u Drugom svetskom ratu, komunističkih zlodela, kako možemo jednom narodu koji je toliko i sada čuva tu vatru potrebe za slobodom i istinom, ipak vidimo kako prolazimo, nekako to nije usklađeno. Kako vi vidite? Ako je sloboda starija od istine, onda smo na pogrešnom putu. A ako je istina starija od slobode, onda smo na pravom putu. Našem narodu, koji je imao sve te pretke, i hvala Bogu što je imao toliko svetih pretaka i svetih mučenika, ali oni su toliko uvredili naše neprijatelje svojim vrlinama, čojstvom i junaštvom i moralom čistim i verom pravoslavnom, koju đavo mrzi, sve ostale vere đavo nagovara i podgreva da veruješ u njih, a našu gleda da odvoji. Ali mi imamo od Boga taj dar, Boga istine, istina je jedna, jedna je istinita vera. Mi imamo tu obavezu pred Bogom da tu istinu, vere, istinu, znači nije naša vera samo u reči, nego ta reč kad se primeni na životu, ona daje silu. I ja kad citiram evanđelja, ne ispunjavam reči evanđelja, ja sam zvono koje ječi, omalovažavam evanđelje. Ali ako ja ispunjavam, reč bi moja morala da ima. Dakle, da smo svi pogrešili, svi smo ovo zaslužili, i naša obaveza pred Bogom je bila da našu veru vrlinama raširimo u druge narode, a mi smo uzeli od drugih naroda njihove, nazovi, vrline i primenili i odvojili se od onoga što su nam sveti oci ostavili. A spomenuli ste masone i jezuite kao one koji su se veoma temeljno upleli u istoriju Srba, i potekao je odatle i komunizam i pogrom nad Srbima tokom Drugog svetskog rata u NDH, i u stvari vidimo sada da je proces usmeren na to, na potpunu demontažu srpskog naroda. Da, ali to će se dopustiti samo ako smo se mi toliko pogordili i toliko usebičili da nam nema nazada. To samo Bog zna. Znači, ako smo mi prešli toliko granicu ka zlu, ka toj samosebičnosti, jer
Kontra gordosti i samoljublje je na jednoj strani, a smirenje i ljubav je na drugu. I tu nema dodirnih tačaka. Ili ćemo biti na jednoj strani, ili ćemo biti na drugom. Ako smo na ovoj, i ako je naša gordost i samoljublje toliko prevazišla neke granice normalnosti i otišla ka nenormalnom, onda će to stvarno se desiti. Ali verujem da, jer, kažem, masoni i svi ti... Šta su masoni? Masoni su organizacija, posljedica, znači, onih Jevreja koji su raspeli Gospoda Isusa Hrista, oni čekaju drugoga Hrista, njega nema, 17 vekova, nemaju nikakvo obaveštenja o njihovom Hristu lažnom koji treba da dođe, i onda su se iznervirali i spremili masonstvo u pokušaju da dovedu jednoga cara sveta. I planiraju veliku krizu koja će izazvati veliki rat, na kraju i taj veliki rat, zato ja nemam mnogo poverenja u Kinu i u te, čak i ni u Rusiju mnogo, zato što oni da bi napravili i ušli u treći svjetski rat, oni moraju da imaju oba dve strane pod kontrolom, da bi pobili što više ljudi, jer to im je cilj, i onda kad mjesec dana ubijaju jedni druge neizmenično i kad naslažu koliko im treba, oni planiraju da podignu tog njihovog đavola, đavo čoveka, jer Hitler je bio đavoiman, demonizovan čovjek. Ovi ostali, mnogi su bili ludaci, znači, na slični. Ali ovo će biti sam Satan, na vrhovni demon u čoveku. Znači, ljudski rod će glasati za njega većinski, sem pravoslavni, i ujedinit će ih sve. E, ali planiraju, znači, na kraju kad pobiju u tom trećem svjetskom ratu maksimalno koliko im treba, oni planiraju njega da donese mir. Znači, i pošto su njegovi levo i desno, oni će njega prihvatiti kao mirotvorca, jer odvešće ga, iz početka će se taj praviti dobar, i odvešće ga u Jerusalim da ga proglase za cara sveta. I dok to budu radili, Rusija će izvršiti prevrat, dovešće cara, i taj car će dati pravoslavno carstvo 15-20 godina, koliko će nam Bog dati da se učvrstimo u veri, bit će sloboda, pravoslavna Rusija će, ovo pričam po proroštvima naših svetitelja. Znači, Rusija će izgubiti Sibir, oslobodit će nas, Rumune, Bugare, Carigrad, Grke. I to će biti predivno carstvo, a u ovom ostalom delu ceo svijet će ujediniti taj jevrejski antihrist, i mrzit će nas svi narodi, jer će se taj njihov praviti iz početka dobar, i posle 15-20 godina taj će, tako kažu, ne znam u stvari to sad koliko godina, ali ako ljudski rod bude onda dostojan zla, i ako se okrene ka zlu, i ako se mi u tom pravoslavnom carstvu nedolično budemo ponašali, s početka će biti procvat vere, sve će to biti, ali ako posle se odvojimo i vratimo opet na staro, ovaj će srušiti to rusko carstvo i vladati 3,5 godine, i onda dolazi strašni sud, Gospod, sve ono što piše u Evanđelju. Znači, to možda bude mnogo blizu, ne možda bude mnogo daleko, jer ljudski rod je sklon više zlu nego i strastima, a samo oni koji se uzdržavaju i bore protiv strasti, koji se non stop žive u trudu i uzdržanju, oni idu putem dobra, putem pravde, putem stradanja, jer ovdje je u poučenju svetih otaca, ova zemlja je isprljana demonima i zlim ljudima, i oni ovdje imaju prevagu. Jedino u vremenima kad se narod kaje, onda ovaj bude prevaga dobra, ali pretežno je podnebes je oblast vlasti demona, i neće ova Srbija večno da traje. I ne treba nama sloboda pošto poto. Nama trebaju ljudi sada, ne koji će da prave pokrete, jer narod usuči za začepljene grehom, znači niko ništa te više ne razume, te ko sluša i svaki nalazi neku svoju varijantu za spasitelja. Nama ne trebaju sad pokreti, nego ti treba da shvatiš da je tvoja obaveza pred Bogom kao pravoslavce, da vrline ispuniš u sebi i da ih raširiš, ne da ih raširiš u smislu da budeš neki nadri učitelj, nego da si dužan da spriječiš širenje zla. I to je suština. Ako mi uspemo da svedočimo, i bit će tih sveti, oni će sigurno ti mučenici biti pobijani, biti ovako i biti onako, znači, neće oni, kao sveti Georgij, znači, vreme je svetih mučenika, nije vreme svetih apostola i nije vreme pokreta i vojskovođa. Znači, ko to uradi, taj će uvesti narod u veliku pogibao. Ti sad možeš podići ustane protiv ove bande, ovo je stvarno organizovana banda, znači svaki političar, evo ovdje u slučaju Grečanice, znači svaki političar je dobio hrpu dokaza od mene lično, znači svi ovi poznati koje poznajete, od Vučića, Tadića, Dačića, Nikolića, znači nabrajam sve koje sam lično razgovarao sa njima, Dinkića, na ovoj žbuna negde sam ih sačekivao po ulici, ne možeš ti do njih da dođeš, ali sam ih sve stigao. Znači, svi su debelo informisani kolika je svetinja Gračanica i koliko je Brana Rovni pogubna, i da će uništiti najveće kapacitete izvorskih voda u Srbiji,
Znači, komunisti ako neće da brane crkvu, valjda će da piju vodu. Neće da piju. Ovi su totalno džavoimani da oni neće da piju ni vodu. Oni samo hoće da satru ovo što imamo. I to je, mi smo se tamo borili, trudili. Šta je bilo nas 20? Nas 20 su mogli prošle nedelje da pohvataju u džakove i da ne zna se uopšte šta je bilo. Ali oni su tražili non stop opravdanje policije da može da deluje. Pa su nam prvo namestili dvojica naših dečaka koji su tu bili stražali, razbili su neka stakla na brani, pa su oni holivudski okružili manastir, uhapsili ta dva dečaka, držali dva dana u zatvoru i tužilac ih nagovori da prijave prijavište ponovo da se vrate kod nas. A oni prijavili delo. Znači, i sad je bila fora da mi njih prihvatimo, a oni su prijavili da su oni svesno to uradili i onda da mi svi budemo krivi. Da. I decu pošli kod mene. Ja rekao, deco, vraćajte se odmah nazad. Oni kažu, ne možemo, prijavili smo boravište. I ja njih uzmem i sakrijem ih tu u neku kuću, a policija je mislila da sam ih uzeo i da ih vozim u manastir. Da. Ja, pa samo vam pričam, ja ih sakrijem u kuću i vratim se u manastir kao policijska patrola za mnom. Traže njih, ja ih pitam u čemu je problem, ništa. Vratiše se, vide da nije to. I odmah taj isti dan, JP Kolubara Rovni, pod naravno nagovorom Vučića i vlade koji je sve informisan i opet im je dao pare za ovu godinu za taj genocidni projekat, bukvalno genocidni jer sva nauka stoji protiv njega, normalna nekorumpirana nauka, imaju oni korumpiranu nauku. Naravno. Znači oni su svi znali i opet su im dali pare za ovu godinu. I sad kad su oni videli da mi nismo nasili to, da mi primimo ta dva dečaka, da oni nas sve optuže da smo, pošto su oni priznali delo, da smo svi mi to zajedno planirali pa da nas pokupe, oni se onda iznerviraju i to isto veče izdaju proglas i na tome im hvala od srca. Znači, izdaju proglas zabrane prilaska brani Rovni, JP Kolubara Rovni izdaje saopštenje za javnost i na osnovu toga da bi policija mogla da deluje. I oni su iritirani od naših mirnih straža, niko policiju nije uredio ovdje godinama, snimali smo skrnavljenje grobova, snimali smo višegodišnje razaranje manastira, sve sa policijom. Kako se zove, i to sve sa jednim istim delom policije, njihovim koji lažu na sudu, ti policajci, znači to je na bezbožni deo policije, znači jer verovatno su pitali ko hoće. To je policija novog svjetskog poretka, to su ljudi koji se regrutuju, ovi nisu baš policija novog svjetskog, ovi se guraju da budu policija. Kako to objašnjavate? Objašnjavam. Kako je moguće da neko se gura da uništi svetinju? Pazite, to je kao u vojsci, oni nemaju pojma. Ovoga jednoga su pitali što je rušio zvonik, čoveče, što rušio si zvonik crkve, znaš da su mnogi proklinjani bili, kako su završili, koji su to radili ranije. Znači imate u slučaju u Gračanici koji skido zvono, pa mu se poginuo odmah posle toga i zatrlo mu se cijelo pokoljenje. Jer su Austrougari 914. kad su nas poterali pred Kolubarsku bitku na Suvobor, oni su tu zauzeli, tražili da se skine zvono od Gračanice, od meštana, nisu smeli oni da skidaju. I skine jedan meštan i pogine odmah posle toga i zatrlo mu se, uopšte nema nikoga iz toga kolena njegovog. Da. Znači, a ovoga danas pitaju kako si mogao da se usudiš da srušiš zvono, razumeš? On kaže, šta ti znaš, kaže da ja nikad nisam bio pobožan. Razumeš, kao to normalna stvar. Da. E to, taj nivo, znači, našeg potonuća ide preko medija. Znači, nas neko planski uništava, znači, pomoću zabave. Zabava ne postoji veći ventil za pražnjenje duševnih sila od zabave. Jer zabava ide u sve veću i veću zabavu i na kraju ide u očaj. Znači, kraj zabave je ambis očaje, nema smisla. Znači, zabavljajte se do smrti. E, bukvalno, duhovne, i ne samo to, da ne pričamo o sektama, da ne pričamo o porobljavanju Srpske pravoslavne crkve koje traje 100 godina ovde. Znači, da ne pričamo... Jer vidimo da je najviši vrh SPC stao i uz rušenje zapisa Hrasta i sada uz rušenje manastira Gračanica. Kažu sveti oci, đavo prvo kuša čoveka da ga pridobije svesno preko pomisli. Pa ako neće preko pomisli, on proba malo preko osjećanja. Znači, tu više valovi žene, jer bez pomisli, preko osjećaš nešto i kad poveruješ da ti to preosjećaš, moš nešto da poveruješ svojim osjećanjima kao rasuđivanju šta je dobro, šta je zlo, ti si već u njegovoj mreži, jer mi samo čisto srce, samo očišćeno plačem višegodišnjim može da dobije dar rasuđivanja koji je savršeno pouzdano stanje, ali to je samo čist čovjek, savršeno čistog srca, savršeno čisti pomisli. Znači, vara preko pomisli, preko osjećanja, ako ne uspe, onda ti on ponudi ugodan život i ako to prihvatiš, ti si mrtav. Jer na ovoj zemlji, mislim, duhovno gineš. Jer na ovoj zemlji, da bi čovjek bio dobar i držao se u vrlinama, on mora post, mora moliti, mora non stop da se sužavaš i držiš, a da bi bio zao, samo se opusti. Naši episkopi su primili tu kaščicu. Znači, oni su odbili jedno, bilo je tu čestitih ljudi s početka. Odbili su jedno, odbili su preko pomisli, odbili osjećanja, a prihvatili su ovo kao nešto bezazleno, ajde,
kola lepa, dvorovi, fotelje, uživanja, i to je tonulo malo po malo, tako da ti njih sad kad bi pitao kako su oni došli do ovoga, a kakvi su bili, šta su pričali pre 20-30 godina, oni nemaju pojma. Jer je, zato su sveti oci rekli da čovjek hrišćanin svake godine proveri sebe, da ga đavo ne, jer đavo ne žuri nigde, đavo samo želi, njemu je naslađenje da te svuče, da te svuče u pakao. A on, da bi te svuko u pakao, on može, ima milion demona, ima oko nas, svakoga po nekoliko. Da, znači, koristi sve vrste manipulacija. Da, ali on gleda polako, ne žuri nigde, koristi 50 godina tanano da te svuče negde od tačke A do tačke B, da ti misliš da si još uvek u tačci A, ti si već prešao u tačku B. Znači da ne vidiš uopšte kako si došao do toga. Da, I zato su sveti oci rekli, svake godine proverite se kako vam je duhovno stanje u odnosu na prošlu godinu isto vreme. Da vidite da slučajno nije krenulo neko tonjenje, da ne primećuješ ništa. Jer đavo je šaptač u prevodu, jednom sa grčkoga ima i to. Znači neko ko gleda lagano da te odvuče negde, ali niko od nas nije toliko naivan, samo kad bi uzeo svoju retrospektivu šta je radio ranije, kakav je bio pred 10 godina, i da vidi kud plovi taj njegov brod. Tako da, što se SPC-a tiče, znači država je gledala, on je naša država, nego ti masoni iz sveta, koji su sad ove ovde instalirali kao pijončiće. Evo sad se plaše, pogasili su mi sve Facebook profile, svaki dan napravim jedan, oni mi ga odmah ugasi, jer se plaše, jer ja jedini pravim nezavisno i odlučno protest protiv gej parade, znači zakazujem za 19. septembar, znači u Beogradu, verovatno na Trgu Republike, sigurno će biti tu negde, znači 19. septembar uoči parade u 5 sati uveče. Znači, to je tradicionalno, to pravim 6 godina, prošle godine su mene samo uhapsili zato što znaju da ja tu neću slušati ništa, nećemo rat, ali nećemo ni da pustimo. Znači, da. Nećemo da se sklonimo, jer ako oni imaju pravo, ima protest, imamo. Ulice su uvek bile pozornica, vaspitna porodica naroda, vaspitna pozornica naroda, a nisu bile za sablažnjavanje, za izrugivanje narodu, za većinskom narodu koji to ne voli da gleda. Znači, ulica je javna i ulica je imala svoje pravila ponašanja do 90. neke godine, sad su nam izmenili sve i sad hoće da kažu da je crno-belo, belo-crno, to mi ne prihvatamo, znači zna se nešto što je. Evo, mnogi slušalci pitaju, monah Antonije je gost emisije Inforatnici, naravno tu je i Šole Lazarević. Govorimo o onome što omogućava da se skrnavi, da se ruši, da se minira srpska svetinja, Valjevska Gračanica. Naravno, globalisti tu neće stati, već možemo videti bagere u temeljima svake crkve i opravdanja koja mogu da u ovom ili onom trenutku budu data. Najviše su to protestantska opravdanja. Šta je hrast prema blagodetima autoputa, to je rekao sveštenik SPC. Zaista, situacija je izuzetno dramatična. Vi kažete, oče, da nećemo rat, ali milion Srba koje bi stalo u odbranu manastira bi svakako zaustavilo ovo zlo. Gledajte ovako, meni je deda bio hajduk, pradeda. Znači, nije meni problem, razumeš, da se složim sa tom tvojom teorijom, ali shvatite jednostavno, nije to ovo vreme, nije to ovaj trenutak. Ovo je trenutak onih koji će ispovedati veru, ali je ispovedati veru zbog toga što osjećaju pritisak savesti da su pred Bogom dužni da prestane više laganje ovoga naroda i da istina, narodu treba istina da bi se spasao. To su naši neprijatelji ukapirali, da smo mi po Turcima imali istinu crkve i nama je to bilo dosta i mi smo mogli da budemo po Turcima još 2000 godina. I da se sačuva srpski narod. Ali ako si u laži, Turci su bili oholi i žustri, ali nisu bili oni jesu u laži, ali nisu bili toliko pokvareni kao katolici, kao da. Protestanti, da te sa poljupcem judinim prevare. Znači, nego su oni rekli, verujte, što hoćeš, daj mi porez, ako ne daš porez, onda će te seče, nemoj dižeš ustanke pre vremena, inače ću te odrati, i ti sad ako podigne, to je sad stvar. Znači, ti sad kad bi podigao ustanak, postoji jako velika mogućnost da oni oderu. Prva stvar, da li je to po Bogu sad? Nije. Znači, imamo nebesku liturgiju, to je putokaz. Ali imamo obavezu da branimo svetinje. Imamo, kako da ne. Naravno. Imamo, kako da ne. Ali bez bilo kakve agresije, ja nemam sada uopšte osjećaj. Dobro, ali milion ljudi koji bi opkolilo, dovoljno je 100.000. Ima, ali kako se to uraditi kad sam tamo, recimo, jedini ja koji se tu nisam
koji sam se obraćao medijima za, da raširim istinu o tome, ja nisam bio ofarban ni jednom bojom tamo. A ja za 10 godina pokušaja da izađem bilo gde na medije, bio sam 2 puta na Fokusu, zahvaljujući Milanu Milenkoviću, i 2 puta ovde kod vas, i to od skora. Znači, nigde više. Znači, ne postoji mogućnost nigde više nikome da kažeš, jer oni znaju šta će da priču, znači, otprilike. Znači, šta sam teo da kažem? Stanje crkve, ne možete vi reći sada, popovi jeste to svetač, ali nama je, dubinski su nama menjali sveštenstvo, duh sveštenstva. Ne duh sveštenstva, nego kvalitet tih koji su rukopoloženi u sveštenju. A koliko je obaveštajnih struktura i agenata na taj način? Ima sve to tačno. Sada, u stvari, u prvim redovima. Sve to tačno. I zavladali su patrijaršima. Ali, ne treba im negirati pravoslavnost. Znači, kaže vladika Nikolaj, i kroz Rđevu Užicu prolazi struja. Znači, narode, ti uzmi struju, ali nemoj ga slušati. Znači, sad bi bilo najrealnije. Najrealnije bi bilo, po Bogu, po svetim ocima, po svemu. Da se proglasi, jednostavno nekako naroda proglasi, moratorijum na slušanje odluka sabora dok se ne urazume. Da se smatra sada da su oni jadni ošamućeni i da se to više ostavi ad acta dok se ne vrate elementarnim pravoslavnim stvarima. Šta je to? Znači, oni su uveli, Irinej Bulović i ekipa iz Sinoda državna, jer on je bio uvek prodržavni episkop kogod vlada ovde, znači, oni su uveli preglasavanje u sabor. Znači, što je hula na Duha Svetog. Da. Znači, to je hula. I oni zato s vremena na vreme ovako tresnu nešto i naprave nešto nerazumno, kao što su radili sa vladikom Martinijem, kao što su radili u odnosu prema katolicima. Ovaj u sinagogu zaluta, ovaj tamo, ovaj vamo. Znači, to je više se ne zna. Treba im odrediti pratioce, čisto od naroda, prosto da povremeno ih zadrže. Sada je, recimo, ta Žako Gavrilović, mi pozivamo narod da u Gračanicu dođe, znači, svaku sada nedelju, da se ne prekida bogoslužbeni poredak. Međutim, vladika Milutin, ja ne znam da ćemo poslati sveštenika, pa sam se ja malo zabrinuo, pa sam pitao oca Žarka Gavrilovića, našeg univerzalnog sveštenika, koji se jedini u Srpskoj pravoslavnoj crkvi ničega ne boji, da on dođe, a on je iskoristio priliku, pa je 5 puta slao pitanje patrijarhu, njegovoj toj administraciji, da mu odgovori da li može da dođe da služi u Gračanici. Međutim, ovaj pobegao sad u Kanadu i ko zna kad će da dođe, i ništa mu niko nije hteo odgovoriti. Nemoguće je da patrijarh nema telefon, da ne može da kaže da, ne, ništa, jednostavno muk, i otišao je. Šta sam prethodno hteo da pričam? Znači, problem je bio u tome kako neprijatelji da zavladaju našom duhovnošću. Znači, onda su probali komunisti 62. godine. Glavno zakonodavno telo crkve je sabor episkopa i naroda. I onda je do 62. godine svaki episkop na sabor, koji je bio minimum 2 puta godišnje da rešava pitanja crkve u tom razmaku, svake godine, svaki episkop dovodio svoj par sveštenika najpobožniji, a sveštenici najpobožnijeg naroda. Pa je tu svaki dolazio sa 10-20 ljudi, pa je to bilo nekoliko stotina ljudi, svaki 25-30 episkopa puta 10-20 ljudi, i komunisti su videli da to ne može se kontroliše nikako. To je mnogo ljudi, to ga nema. A glavno je to zakonodavno telo crkve. I onda su pritisli episkope da isteraju sveštenike i narod iz rada sabora. Oni su to uradili u strahu od smrti, od ne znam čega, ili su bili možda, ko zna, i u dosluhu sa udbom. I sad, posle toga se njima učinilo mnogo, i to episkopa, bilo ih je 25-30. I onda su forsirali rad sinoda, a sinod je uveo Petar Veliki pod uticajem katolika iz zapada u Rusiju, znači to uopšte nije pravoslavni duh, gde oni imaju 5 episkopa u sinodu koji žari i pali i određuje dnevni red sabora koji se skuplja jednom godišnjem minimum. To je političko telo zapravo. I koje je bukvalno sebe toliko nametnulo da sabor ne može da mrdne neko pitanje da postavi van sinodskog dnevnog reda, da u toku godine sinod vrši, umesto da bude izvršno telo sabora,
ono u stvari postaje zakonodavno telo i postaje, presuđuje episkopima u toku godine, smenjuje jedne, hvata druge. Pet, ispočetka ih je bilo, komunjare su to tako napravile da bude 7-8 njihovih, znaš, i ona dvojica, trojica ko u hokeju, jedne godine se vrate, druga dvojica opet izađu, pa se opet iduće godine vrate. Tako da uvek jedno 7-8 njih, jednih istih, je radilo šta je htelo. Ali ipak je i u tom radu šta se hoće previše kada sveštenstvo, kada SPC stane iza sečenja zavetnog hrasta. Koliko se na ovaj način, a vidimo da je planirana operacija u toku i da se preko UNESCO nastoji da preda naše blago crkveno, naši manastiri, ono što jeste suština Srbije Šiptarima, koliko je to zapravo nadišlo svako moguće očekivanje da neko zlo ovlada jednom određenom strukturom. Da. Jer je neverovatno, zapravo osjeća se taj veliki bol, ljudi govore o tome da osjećaju strašan bol koji nazivaju kosmičkim bolom zbog toga što se radi sa hrastom, da. Što se radi sa gračanicom. Ako tugujemo, potresna pisma. Pazite, samo jedna stvar važna. Mi nismo oni, kaže apostol Pavle, koji tugujemo bez nade. Da. Znači, naša je pobeda zadnja. Ko hoće da bude u toj pobedi, njegova volja. Znači, naše je da mi njemu ispostavimo sad istinu, šta se sada, i hvala im što su ovo uradili kod Gračanice. I hvala im što su to uradili sa hrastom. I hvala im što su to uradili sa zavetnom bazilikom. Pazite šta vam sad kažem. Ništa to nije oskrnavljeno, sve ćemo mi to dozidamo. Da. A hvala im na ovakvim načinom Vidiš ništa, što šole... jer oni mesto, pazite, otkrili su svoje Bog je, lice. Bog je, nama je u pravoslavlju važno sveto mesto. Mesto ne možda premesti. Znači, dok se god ja sećam gde je u mulju u ovome, ako bude mulja uopšte, bila Gračanica, oni će da imaju problem sa mnom. Znači, to je pravoslavlje. Da. Evo, ovo je zapravo, izvinite, oče, prekidam vas, ali naša emisija ima ideju i govorili smo ja i Šole na početku o tome, o vođenju inforata, da je najvažnije doći do istine, tragati za istinom, otkrivati metodologiju. Ali ovo o čemu vi govorite pokazuje da se borba u stvari vodi na nekim daleko višim sferama i da se tu razrešava. I to je neophodno, čini mi se, da svi mi znamo više i bolje da bi shvatili prirodu borbe. Upravo na Gračanici, ja bih zamolio oca Antonija sada, pošto se tu susreću svi elementi, tu se susreće i crkva, tu se susreće i narod, tu se susreće i država i naravno sve okolnosti one koje su, kako ste vi nazvali, podnebeske. No. E sad, ja bih volao sa vama da pričamo o projektu Rovni vezano za samu akumulaciju koja je nastala nekih 70. godine još u vreme komunizma, komunista, gde je predviđeno, ali tako da će, kad je predviđeno, da će Valjevo imati oko 200.000 stanovnika u budućnosti, da će to jezero biti potrebno da bi imali dovoljno pijeće tehničke vode, da će čak kasnije su, kad su videli da se Valjevo baš toliko ne razvija, produžili priču tog snadbevanja čak do Lazarevca, pa su onda smatrali čak možda i do Beograda. Za mene zanima u celoj toj priči vezano za sam hram, pošto je hram posvećen Arhangelu Mihajlu, prvom Hristovom ratniku. A imamo sličan problem i sa hramom Svetog Arhangela Gavrila u Lazarevcu. Znači, da li simbolički gledano na toj ravni, religijskoj, verskoj, podnebeskoj, je to slučajno da baš ruše hramove Arhangela? Nije, đavo najviše zavisi onome koga je nasledio. Znaš, da. Đavo je bio ispred Arhangela kad je on otpao, Sveti Arhangel Mihajlo je preuzeo njegov. Da. I ta patološka, to u ljudski um ne može da stane, kažu sveti oci, zloba kojom on želi sve da prevrne što je Božije, a najviše mrzi ono što je Bogu najdraže i najmilije, to je presveta Bogorodica i to je Arhangel Mihajlo i nebeske sile i veliki svetelji. Ta borba se kod Gračanice uvek viđala, ko veruje, znači jasno. Ima sada pričica, ona, ja sam to ponavljao nekoliko puta, da je sveti vladika Nikolaj prolazio tu 1930. godine sa tri bogoslova i nama je to pričao jedan od ta tri bogoslova. Sin jednog od te trojice. Znači, sin jednog od te trojice, njemu je tata pričao šta je doživeo. Oni su ušli u ovaj hram Gračanički da se pomole za pevnicu, a sveti vladika Nikolaj u oltar. I njega nije bilo dugo vremena
i pošto su oni čekali, oni su izašli napolje, napolje su bili dugački vašarski stolovi, jer je tu bio vašar po nekoliko hiljada ljudi, jedna od retkih crkava koja nije bila rušena u vreme Turskog, pa je se tu održao veliki vašar na preobraženje. I oni su ga sačekali napolju, njega nema i kaže, posle 5 sati sa uzdignutim rukama vladika Nikola izašao unatraške iz crkve skroz do ispred ulaznih vrata. Tu još neko vreme u zanosu se molio, oni ne smeli da mu priđu uopšte, jer su vidjeli da je u velikom molitvenom, kako da kažem, nadahnuću. I kad je završio, oni njega pitaju, kaže, vladiko, dok smo ovde sedeli, nama gori srce od želje nas trojicu sad odmah da nam blagoslovite, da mi krenemo odavde na Svetu Goru peške. Jer je Sveta Gora jedno drugo po svetosti mesto na svetu, posle Jerusalima, bašta Presvete Bogorodice u Grčkoj se nalazi, i da idu peške u znak truda, podviga. Nekad se sa nekom žrtvom išlo u svetinje, neko danas bi teli sa kolima da uđu u portu, u crkvu, a on njima kaže, ne morate decu ići na Svetu Goru, evo vam Svete Gore ovde. I sad, on pošalje majstore iz Lelića, vrlo je važno što vam pričam, znači, pošalje majstore iz Lelića da joj dozidaju kube i ona ne bila na dve vode, nije spolja, bila nešto lepo. I oni urade kube u vizantijskom stilu. I sad pišu majstori. E sad, to je žalosno. Koliko strah čoveku kalja obraz često, što rekao Njegoš, naš vladika Miki, ja sam ga skoro zvao vladika Milutina, sad ga zovem preosvećeni vladika Miki. Jer nije stalan i sve što krene dobro, on posle se uplaši pa zbriše od svojih reči. Kako se zove, sve to stoji zapisano i čuda sva Gračanice i brojna isceljenja i najčešće čudo da ljudi tu čuju horsko pojanje anđela. Znači, ogromno velika svetinja. I sad oni kažu, kad smo mi zidali, majstori pišu i sve se ta knjiga nalazi kod sveštenika vladikinog. I on sad kad se radi o sudbonosnim danima crkve, oni ne smiju to da objave. A to je istorijski dokaz o svetosti. Niko ne zna o istorijat nije. Niko ništa ne zna o svetosti u toj knjizi i niko to ne sme da kaže. 30 godina tamo sveštenici služe, vladika je jednom rekao da je ta crkva u nekom problemu. Znači, 30 godina nijedan sveštenik nije rekao da je tu neki problem. On lepo besedu ispriča. Ali kao da smo u Njujorku, negdje u Parizu, da nema problema nikakvi, pravoslavni naravno. I pišu ti majstori, to je strašno veliko svedočanstvo. Kaže, dok smo zidali kube, jedni smo bili s južne strane crkve na zemlji, dovatali materijal, a ovi su bili na krovu. I kaže, u sred bela dana je, kaže, krenula munja vodoravno iz kanjona Sušice da nas pali. Kaže, mi smo znali šta je to, samo smo pred kraj zažmurili, misli da smo već sagoreli od tog plamena. I kaže, u sred bela dana, po sunčanom danu, i kaže, kad smo otvorili oči, videli smo da je to udarilo na par koraka od crkve, kao u nešto neprobojno, i kaže, uz veliku nepodnošljivu buku, to je nestalo. Onda kažu, kad smo malterisali oltarski deo crkve, jer oni su mislili te fragmente ranog freskopisa koji su jako oštećeni bili da premalterišu pa da okriče u belo da to bude pristojniji po njima. Međutim, kaže, kad smo malterisali oltarski deo crkve, kaže, izašao je oganj varnica na nas, pa nismo smjeli nekoliko dana da nastavimo da malteriša. Znači, ta borba duhovna, zla protiv ovoga, Bog je dao onu svetinju kao stepenice za nebo da se duše tu ispovedaju, pričešću i spašavaju. Ona ne može da bude spomenik kulture, to je izrugivanje. Ona ne može da bude ništa drugo, ona ne može da bude nekretnina koja se menja. Jeste, ona ne može da bude manje preča od neke brane, pijaće. Bog daje vodu. Ta voda da bi se skupila u brani mora Bog da je da. Znači, kakvu će onda da... Imaju pare blagoslovene, ima svaka stvar možda bude blagoslovena, a možda bude prokleta. To naš narod dobro zna. Ali ovde, ovi današnji Srbi uopšte ne razmišljaju. Ja se bojim da neko još u cijeloj ovoj priči. Bojao sam se to da kažem, a sad ćemo ih čekati. Znači, mi, oni jesu nama porušili objekte gde smo bili u manastiru. Sad smo se pomerili na još bolje mesto. Sad gledamo manastir ko na dlanu odozgo. Znači, tu ćemo danonoćnu stražu vršiti. Znači, sad su crkvu otvorili. I sad crkva, razmišljao sam da li da pričam o ovome. Ovo je veoma važno sada. Iskrenula bih pažnju našim slušalcima da prosto obrate pažnju i na ovaj deo. Sve je zanimljivo. Znači, crkva nije ostala bez čuvara. A ja se bojim, ovo što ću reći, razmišljao sam dugo o tome, ali ne mogu da se uzdržim, neka bude šta bude. Ne plašim se nikoga, nek dođe stotine njih, svi će biti povatani, živi.
Znači, ali bojim se da ovde neko hoće ne da puni branu, ne čak ni vodu za piće, ništa to njih ne interesuje. Jedan čovek, Milijan, upokojio se 2002. godine iz SPO, je bio u Valjevu i on se borio protiv brane Rovni kad se niko nije borio. I sad tu ima i neki Miloje Janjić, ima neki Čule Milutinović, Milan Čule Milutinović, to su ljudi Dušana Mihajlovića, bivšeg ministra policije, koji je celo ovu branu i započeo, masona, antihrišćanina, to se podrazumeva. I onda je, kako se zove, taj čovjek iz SPO je rekao da se njemu čini da njih ne interesuje ni voda ni brana, nego oni misle da bi neko zlato iskopali tu. Bude li došao ko noću da kopa, bit će živ uvađen. Šta će posle biti, zavisi od našeg smirenja, ali će živ biti u ali metodom znači, i tehnologijom za sada je, za sada su oni crkvu opustošili i planirali su da je unutra napune blatom i iz polja i da ona bude kamara blata i da se ne vidi sutra da, kada budu sušni periodi, da bude virala iz vode, da se narod ne bi bunio. Oni su se sjetili da nju sahrane, vladici su obećali da to neće raditi. Međutim, sada su navalili pošto po to da to završi. Ali, sada je problem u tom luftu. Znači, oni su sada, pre neki dan izjavili, juče su izjavili da neće puniti branu, jer nisu, kaže, sad priznaju da nisu ugradili neku oskultacijonu opremu u telo brane za praćenje zemljotresa, pošto je brana na liniji i zemljotresa od Mionice vuče pored brane, vuče s južne strane Medvednika do Krupnja. To su... Recite mi samo o prekopavanju. Znači, bude li se neko usudio da dođe nešto da kopa u našoj svetinji pravoslavnoj, teško njemu. Da. Znači, teško njemu zbog anđela, ali ja se neću sa mojim momcija, neću se usuditi, mogu da kažem, teško njemu i sa naše strane. Da. Znači, jer ovo je sve liči na to. Zapustila crkva u kanjonu, oni kad tad mogu da dođu da je zatrpavaju radi konzervacije, a umeđu vremenu šta će biti? Da, iduće radove. Znači, šta će biti, sve ćemo opet snimiti, pa ćemo javiti, samo nećemo javiti kako ovaj će proći. Recite mi, vezano za skrnavljenje svih onih svetih grobova i svetih otaca i okolo sve ono što je prekopavano, sva ta skrnavljenja, to je još veće skrnavljenje. Vodio 87. godine su jedno kopanje imali arheolozi. Arheolozi su nesrećnici koji rade u Zavodu za zaštitu spomenika kulture, a Zavod za zaštitu spomenika kulture je najkorumpiranija ustanova u Srbiji. A to ne kažem ja, to kaže njihov arheolog Đorđe Janko. Evo, ja potvrđujem. I sad pazite, dođe jedan normalan sad čovjek za direktora Zavoda u Valjevo i kaže, ne možete skrnaviti dodatno crkvu da je punite blatom, da je ovo, morate ovo promeniti, morate crkvu zaštititi na drugi način od vode, jer to nigde u svetu nema, kakva podvodna konzervacija, da je to ko to čuo, razumeš, to su nebuloze, samo da se ne bi virila iz vode. Samo da ne bi virila iz vode. I kako se zove, i dođe normalan čovjek i kaže, ne važi ova konzervacija u Zavodu za Valjevo, da, donese odluku da se mora to revidirati drugačije. Međutim, njega obore u Republičkom zavodu za zaštitu spomenika, jer je predsednik upravnog odbora Republičkog zavoda prošle godine bio, sećate se, Slobina dva pitomca, Perčević i Dačić. Dačića su odredili da vodi političku priču SPS-a, a Perčevića da im nabavlja pare i da vodi korporacije. I namještali su mu poslove. I sad on za svaki slučaj, pošto je ovo zemlja svetih predaka, svetih ratova i borbi za slobodu, znači koji su vekovima, znači sve je pod zemljom našom arheološko nalazište i sve je sveto, znači cela zemlja je sveta i puna grobova. E sad da ne bi on kupio korporaciju pa rekao, ovde neko nešto da pronađe, pa kuku majko da ono ovaj ne može da zida. Nego dođu arheolozi, znači prokaju, kažu ništa nismo našli i onda oni, zato im služi Zavod za zaštitu spomenika. Znači to je otprilike organizovana mreža. Tačno. I sada, kopali su 87. kopali su 2011. kopali su 2012. Tri puta. Pokušali su da kope 2002. pa sam ih ja odjurio i onda su se naljutili i nisu dolazili do 2011. Slučajno ja svratio, ne registrujem kola neka u Valjevu, čujem da je postavljena liturgija, nisam ni znao što se dešava, odim u Gričanicu i razvijem. Ta smo bili zvanični, pa je došli su igumani, igumanije, sveštenici, svi tih ljudi danas nema. Gde su, vidite pa i pitajte. I e sad, 987. su kopali oko crkve najuži deo,
grobova. Tu su vladike, tu su manasi, tu ima uklesani žezal. Žezal je znak vlasti. Znači neki veliki dostojanstvenik, ne ovi sad današnji koji su potkupljeni ko zna od koga, nego u vremenu kad se narod bio čestiti narod svet. Sve su oni to urnisali, a radove je vodio Željko Jež, poznati valjevski debelac. On je sad i debelac, a priučio malo arheologiju da bi on to vodio. I taj indijanac, jer ja uvijek kažem indijanac... A kada kažete to, znači, mislite da su ta arheološka iskopavanja ciljno rađena kako bi se da upravo ova... Da se oskrnavi, možda neko okoristio nešto, mm-hmm. oni ne znaju šta je prokleto, šta je dao... Znači, Nemanjići jesu negde kod crkava velikih zakopavali zlato, ali to zlato je namenjeno da se crkva u slučaju rušenja pred Bogom živim obnovi. Da. Te pare su proklete, ti da uzmeš to za sebe. A kažete, molim vas, kako je moguće, ovo govorili ste kad je narod bio svet, ipak ova transformacija je teško objašnjiva, teško razumljiva, da je sada neko spreman da sopstvene Srbi crkve... Srbi imaju poslovicu, to nije kineska poslovica, to je naša poslovica, bez nevolje nema bogomolje. Ava Justin je govorio da dok smo bili po Turcima, mi smo bili svet narod. Znači, nama je jednostavno, imamo divlju tu karakteristiku, da odmah uplivamo u sve strasti ako nas pustiš. Znači, ja mislim, vladika Nikolaj kaže da smo mi podivljali toliko u vreme Dušanovog carstva duhovno, da Bog nije mogao da nađe gori narod od Turaka da pošalje na nas, nego je Turke posle. To su reči vladike Nikolaja. Znači, istorija je sakrivena od nas, da se ne bi gordili. Sve što nam se dešava ove nevolje, da se ne bi gordili, da bi se Bogu vratili. Ali Srbi nije samo suzdao svoji 10 prsta, ne treba mu niko i on zna kako će. A gordost je ta koja kaže ja znam. Znači, čim kažeš ja znam, to si već prešao sa stranu demona i onda te demon savjetuje. I otuda sva nesloga, otuda, mi jedino može Srbije su ujedinimo oko pravoslavlja, oko Hrista. Znači, oko bilo kakvog drugog ujedinjenja, šuplja ima đavo gde da nas, razvuče. I šta sam teo da se vratim samo? Znači, oni su 87. godine iskopali 168 džakova s kostima tih prvih oko same crkve. Vodio Željko Jež Debeovac. Plus 168 džakova s kostima su držali u istraživačkoj stanici Petnica u garaži. 5 godina. 5 godina držali u garaži. Da. A još 40 džakova i dan danas drže u hodniku Zavoda za zaštitu spomenika u Valjevu. To su kosti naših predaka. I o tome smo pričali godinama i apelovali da mora doći do ovoga. Znači, do ovako. Da. E sad, nažalost, treba da nam sruše kuću, treba srušiti ceo manastir da bi mediji privukli pažnju na ovo što pričamo. Znači, ovo zlo se kuva odavno. I sada, oni su čak napisali kao, nećemo sad kopamo u crkvi, tada 87. godine, jer kao crkveni odbor traži da vratimo pod u prvobitno stanje, nego ćemo to ostaviti pred samo potapanje, kad ćemo sve da prekopavamo, a da ne moramo da vraćamo prethodno. Znači, nisu da htjeli da daju 100 evra, 100 maraka, čega da to vrate u prethodno stanje. To je zavod zašto spomenika Srbije. I taj Željko Jež, bandit taj što je vodio radove, jednoga i dan danas je u Valjevu debelac, on je, kako se zove, napisao stečak, ima jedan, pored crkve, stečak stari sa uklesanim nekim ikonostasima, znači ko zna koja je ono drevnost. On je rekao da taj stečak, kaže, ovako po reljefu ne pripada kao tu, nego je se on skotrljio sa brda, razumeš? I to piše u njegovom nalazu, a ne je dokazao da na brdu ima ništa. Znači, to je banda jedna koja je telo da malo omalovaži to. Da ne nađe. I treća stvar, kad god je, kaže, prilazio nekoj staroj, nešto da je očekivao da će da nađe nešto staro blizu crkve, raspuštao je radnike, ostajao je sa jednim dvojicom i kad su se ovi vratili posle, svi ostali posle 2-3 dana, to bi bilo prekopano. Znači, to je banda. Da. Evo, Šole je u svojim emisijama govorio o Brani Rovni kao delu u stvari ratnih operacija protiv Srbije, da je čitava ideja stvaranja ovih akumulacionih jezera zapravo... Vi vidite sada da imate MMF koji traži da kupi 400 izvora po Srbiji. Imate priču od prije jedna deseta godina da su nas uslovili da prave 25 do 30 evropski ti masoni, 25 do 30 brana po Srbiji. Ova brana je jedna od njih, ali ova brana toliko negativna, znači najgora brana na svijetu, znači na Rudarsko-geološkom fakultetu 30 godina se pišu doktorske disertacije na Brani Rovni, ljudi školski uče kako ne sme da se zida brana i gde ne sme da se zida. Znači nigde brana u svijetu nije zidana nad podzemnim tim jezerima izvorskih voda koje se protežu od Valjeva do Ljiga.
Znači, uništenje čitave te mreže, stavljanje pod kontrolu, privatizacija njihova. I pazite ovo sad. Znači, niko nije prešao od seljaka na organsku proizvodnju, a ima 100 km kvadratnih sliva. Niko nema nepropusnu septičku jamu. Najveći su rudnici iz rimskog perioda, tu Rebelj, Vujnovača, sve puno metala, nađena živa, antimon, bakar, gvožđa, ako hoćeš. To će biti sve, naravno, potopljeno i deo jezera. Sve će da siđe dole u jezero i što je najluđe u celoj priči, da cela brana uopšte nije pripremljena za potapanje. Znači da je ona puna zelenila i raste za rastinja, jer su oni parcijalno to čistili svake godine, ovde očistili. Ono, priroda ne da, da. I to je sve zeleno, krave pasu, ovce pasu, koze pasu, ali oni ruše crkvu kao pune branu sad. Ali ajmo sada... I nije stvar u tome, i evo sad su priznali ne pune branu sad, evo sad juče je bilo, izvršte neće puniti, jer nisu kao, traže razlog da ne pune, jer je nije ni bila priča puniti branu, jer je brana totalno, nepripremljena, totalno zelena. Tako je, ajmo sad da pričamo... Ova priča je bila samo zbog toga da sruše manastir. Jer je manastir bio poslednja zastava koja je svedočila i branila potapanje izvorskih voda i branila ono što je Božije i grobove i sve ostalo. Oče, recite, kako se vi osjećate kada se suočavate sa čitavom ovom, svim ovim dešavanjima? Da li vas nekako, evo ja kad to slušam, osjećam neku... Da vam kažem jednu stvar, ja se osjećam, za sad se osjećam veoma dobro. I čak, bilo mi je teško gledati ovo svih ovih dana, ali kako vreme prolazi sve više i više mi dolaze neke druge pomisli u glavu. Da je ovo Bog dopustio iz nekoliko razloga. Jedan od razloga je, što ja mislim, Gračanica je na poluostrovu, neverovatno rajsko mesto. Znači, dolazio je reka, direktno bije u nju, pa onda skreće oko nje, pravi oko konaka, jedno 50 metara ide u krug, pa se opet vraća sa njene suprotne strane, dolazi do blizu nje, pa opet pravi krivinu i ide za... Znači, bukvalno neverovatno mesto. Tu nema slobodnog mesta za grob, nigde. Tako da su se ljudi sahranjivali na prilaznim putevima manastiru levo i desno u litici. Znači, sve je tu bio grob do groba. I onda je nekome đavo ubacio na pamet... da napravi tu konak. Ja mislim, neću ja pravdam ove. Ovi su banda, ovi su pokazali da su odjavljeni. Ali mislim da onda u budućnosti, ako se oslobodimo od ove bande, brana im je u problemu čim počne rat. Znači, naši su, vataćemo jednog po jednog. Ali ovaj, za sad su u velikoj prednosti. Samo je pitanje da se ne okrene ćurak. Znači, ako se ikada bude obnavljen manastir, one konake, ono sve što su porušili, ja ono ne bi smeo više da pravim onda, ono mora biti ponovo sve groblje, a preko reke je se živelo i preko reke ti banditski arheolozi nisu namerno teli ništa da istražuju, nisu namerno došli vam da poruše spomenike te stare, sve što narod posjeća, zvonik ruše, ne zbog toga što im smeta zvonik nema se potopi, nego zato što je to simbol vere, simbol naroda da ne dolazi na službu. Na dan nedeljne liturgije kad je vladika služio, a slago nas nije rekao da je posljednja liturgija, znao je, to sam tek poslije shvatio. Znači, oni dva sata pre službu nama zasipaju puteve, znači da narod, znači to je samo da narod tu više ne dolazi i da narod taj koji dolazi nema ko da posluži od nas, da narod taj nema ko da mu ispriča istorijat i da se ta priča ne širi. I oni su sad srećni jer misle da su pobedili, ali su pobedili malo sutra. Znači, tu smo i dalje će biti, znači, u direktan prenos, znači, svi njihovi zlodeva, imamo kamere i za noć sad. Vi ste zakazali neke... Nabavili smo kamere i za noć, znači neće moći da spavaju, sad sve snimamo, ali sad vatamo noću, ako oni rade noću, znači sad ih dnevno štiti zakon, ali ako dođu noću da rade, eto imamo pravo i mi noću, da malo glumimo ninja. Oče Antonije, samo da vas pitam, vi ste zakazali svakog meseca protestne šetnje u Valjevu. Tačno. Koliko Valjevci u stvari suštinski prepoznaju stvari i učestvuju? Ja sam to rekao i prošli put u emisiji. Bio je jedan pravoslavni psiholog u manastiru Slanci i ja uvek to ponavljam i to je suština priča. Čovek je rekao da pre par decenija su ta psihologija koja je u suštini prekopirala pola stvari i više od pola od svetih otaca, malo zlopotrebila, zakovrnula, najveći psiholozi su sveti oci. Koji znaju borbu i s pomislima i s osjećanjima i svim strastima, pa do knjiga napisano. I oni su to zlopotrebili, pa ga malo izmešali sa tumačenjem snova, pogađanjem i okrenio brni i napravio toga nešto zanimljivo. I on je rekao da su oni od pre par decenija dokučili jednu stvar koju sad svi zlopotrebljavaju.
A to je, saslušaj me Biljana, a to je da, da kad čovjek čijem umu saopštiš o jednom istom problemu, saopštiš dva potpuno različita objašnjenja, da on zablokira i uplaši se te, te vesti i gdje god čuje više za nju, on beži nije. I to koriste i u vlasti, to koriste na brani rovi, to koriste svuda. Znači imaju njihovu levu stranu, ostrašćenu, i njihovu desnu stranu. Jedni buču vamo, jedni vamo. I koji su ostrašćeni, lako će oni da, da im daju voću. A onaj najsvesniji narod njima vidi da to nije nešto normalno, razumiješ? Nemoguće dve grupe naučnika da priče skroz kontra, razumiješ? Znači i on, taj narod uspava se... Dojadi mu, kažu u Valjevu, ja mislim da oni misle, većina naroda želi da uživa baš ga briga za sve. Ali onaj svjesni deo naroda misli, daj pobijte nas više, samo da ne slušamo brani rovni. Evo, prihvatamo, ja mislim da bukvalno su do toga, da su se smučili. Oni 11 mjeseci reklamiraju branu rovni, a jedan mjesec puste njihovoga koji će da prima branu rovni, treba srušiti. Nju ne treba slušiti, ona možda služi za zaštitu od poplava. Ona možda spuni do manastira pecaju ribu da se zabavlji tamo. Ona može, a ako treba da je još pune, oni neka ispred manastira ozidaju zaštitnu branu za koju imaju projekat i to država možda financira sa još dodatnih 5 miliona evra, a ove godine mi je dala 10 niza što opet su pokrali. Znači još 5 miliona lepo da nam zaštitite branu, inače ćete biti antihristi koji će katad biti povatani. Da li od nas ili od anđela, nebitno, ali će biti povatani. Da. Evo, Šole, taj plan da se zapravo kontroliše Srbija putem gradnje ovih brana, ti si ispitivao, postojao je u Titovo vreme i zapravo jeste komunistički projekat. Da. Da, u Titovo vreme postojao je tajni plan, navodno tajni vojni plan Srbije, vezano za sve ove vodotokove i vodene akumulacije koje Srbija posjeduje. Pa sad ta priča gore, kad krenemo od Perućca, od jezera hidroakumulacije i hidroelektrane Bajna Bašta, pa se spustimo na Zvornik i tako dalje. I naravno, svi znamo da tokom i ovih ratova 90. godina, da su muslimani pretili obaranjem brane i time potapanjem celog podrinskog dela. Da. Sad ovamo imamo situaciju gdje se gradi jedna akumulacija vezana za branu rovni, koja u stvari... Kad bi se jednog dana, kolika je, ja mislim da je 50 milijuna kubika. Da, 50 milijuna kubika, to je masa vode koja bi poplavila čitav Kolubarsko-Tanojski region. Ne, pazite, imate vojna tajna, ja sam objavio to na Istinoljublju, imate projekt, energoprojekt, njihov proračun šta bi bilo u pucanju brane rovni. Valjevo ne postoji, piše, nema mogućnosti. 7-8 sekundi, kraj. Ne. Za 13 minuta, ali oni kažu za 13 minuta narod se sudara na ulici, ne postoji mogućnost evakuacije, da. Svi kad grunu da izađu i voda je do četvrtog sprata visine, ali ne ostavlja ništa, briše zgrade, briše sve, raničarski deo Valjeva ne postoji. Da. I da li zbog diverzija ratnih ili moguće pucanje zbog zemljotresa jer je brana na liniji dodira vardarske i jadarske dubinske razlomne zone. Znači u svakom slučaju gradi se nešto što je veliki rizik danas sutra za bezbednost građana Valjeva. Ako se slažete sam. Slažem se, ali to ako njih spavaju po kafićima i baš ih briga za sve ovo što se dešava i ruše svetinje, ja ne znam, onda matematički izađe da je pravedno da voda odnese ovaj narod u Crno more pa da naselimo neki drugi. Ali ja znam šta da kažem, stvarno. A ovi licemeri u vlasti se još igraju sa tim životima građana i piše u prostornom planu, kaže da oni bi u slučaju ekscesa i pucanja brane, da bi oni voleli da bude... primeren broj žrtava, neki tako, takvi neki izraz, znači kao prilagodljiv nešto. Koliko im je to dovoljno? Ko će da bude mrtav od brane rovne? Strašno, se prijavi da, sad da, tamo, da. Dobit će odmah povišicu. Dobije onaj skate da može da plovi na talasima. Dobit će povišicu od SPS-a. Jer nas su se plašili toliko od stražara gračanički da su 7 ove djece iz četničke omladine zaposlili. Žene koje su uvaljaju tražile posao godinama, a sve ljudi koji su obećali da će ostati kod gračanički. Dobro, ali treba da... Svima je UDBA nudila posao. Treba ljudima Radio Snage Naroda i reći primjer ovog dječaka, ja sam to već ispričao u svojoj emisiji, koji je napustio firmu i napustio čak i oca koji je ostao u toj firmi i otišao je kod babe da živi. Ostaje malo to revidirano, on je se vratio i ispostavilo se da mu i otac nije bio. Da mu nije bio otac. Nije bio tamo, pa on pogrešio, nije ga dobro razumeo. Dobro. Evo, napravit ćemo jednu kratku muzičku pauzu, čut ćemo divnu Ljubojević Raspeto Kosovo. Gospoda, aliluja. Hvalite.
Ratnici protiv novog svetskog poretka. Monah Antonije, gost inforatnika. Vi zaista jeste inforatnik i taj inforat se ovde usložnjava, vode se i na više nivoa i na tom duhovnom nivou je očevidno najvažnije doći do razrešenja mnogo pitanja naših slušalaca. Sada ćemo da se malo pozabavimo ovim pitanjima. Molim vas da monah Antonije protumači šta znači gest doniranja Novog Zaveta od strane Biblijskog društva vojsci u količini od 4000 knjiga, odnosno zašto ne i Stari Zavet, a o načinu, izvinjavam se, kako je to predstavljeno u medijima, ne treba ni komentarisati. Da vam kažem, ovo Biblijsko društvo i ostale protestantske organizacije, to je jedan duh, oni vama daju evanđelje, ali na jedan način koji nije pravoslavlju prikladan, jer ovde, kako se zove, radi se o tome da ako hoćete da napravite sektu, vi sedite pa tumačite sami evanđelje. I svaki ko se usudi drsko da tumači sami evanđelje, a ti vojsci kad daš evanđelje bez
objašnjenja svetih otaca, bez tumačenja. Svaka reč u pravoslavlju evanđelja može se tumačiti samo na jedan Boži način u duhu svetom, kako su nam sveti oci protumačili. I to je, i svi su sveti oci, jedni druge nisu čitali, ali su svi sve jednim istim duhom svetim protumačili na isti način. I tu nema, ne, po tome smo mi, nemamo dodira ni sa kojom drugom lažnom verom, sektom ili bilo čime drugim. A ovde se sada radi, kad je sveštenstvo oslabelo, slabo misionari, kad je namerno od države potkupljivano, jer pazite, kod nas je pre da bi neko bio sveštenik, gledalo se da bude iz česte kuće, da dete voli od malena da se moli, pa ti kad vidiš da ono voli da se moli, onda ga malo doškoluješ i on bude sveštenik. A sada se bukvalno na katolički sistem, ovo je katolički sistem bogoslovija kod nas, gde se svi upišu i svi završe. Znači, a koga je poslao Bog u bogosloviju, a koga je poslao đavo, to ćeš da vidiš kasnije. Jer obično se đavo krije neki početni period. Jer hoću da kažem da je to totalno nenormalno, nemoguće da je, razumete, da svi upišu, svi završe, niko nije ponavljao bogosloviju. A nisu svi, jedne su, kod Boga je bitna namera, jedne su roditelji zbog zanimanja, jedne zbog para, jedne zbog sujete, da mu dete bude nešto veliko. Znači, pitanje je, samo oni koji su upisali bogosloviju sa nadom služenja, smernoga služenja Bogu, ti su čestiti među njima. Međutim, ovako kad je rađeno vekovima, već 100 godina na taj način, i ni čudo što nam je sveštenstvo ovako. Ali Vladika Nikolaj kaže, narode, idi za sveštenikom, ne dajmo da greši krupnim gresima i ne odvaje se lako od njega. Znači, nema pravo naroda kritikuje sveštenika, jer smo ih pustili niz vodu i sad je vreme da ih pecaš i da ih vraćaš nazad. Da ih vraćaš, ali da bi to znao gde da ih vraćaš nazad, ti moraš narode svaki dan da pročitaš nešto od svetih otaca. E, kažeš, brz je život, ne mogu da stignem. E, sveti vladika Nikolaj, Božijom promišljati, je ostavio bar onaj prolog, jer je znao da će đavo ubaciti ovaj ljudski rod u brzinu življenja, da ti u prologu dnevno pročitaš kratko o žitima svetim, kratko dve rečenice koje ćeš danas da se fokusiraš iz evanđelja, o kojima ćeš da razmišljaš, i kratko rasuđivanje kako se jedino pojedini događaj tumače u duhu svetom. Znači, razni događaj iz istorije, razni događaj iz primjera svetitelja, iz primjera običnog naroda. Znači, sve to ima, to je najsvetija knjiga posle evanđelja. Upravo se je u prolog koji je narod za narod svoj, sveti vladika Nikolaj, dao mu da se brani od brzine življenja i da bi se sećao Boga u ovim. Da ne bude posle potrebno da doživljavamo velike nevolje da bi se Boga setili. Naš slušalac, gospodin Drago Šubara, veliki pozdrav za monaha Antonija. Da li znate, ako je ovaj papin poslanik Bulović još uvek dekan na Bogoslovskom fakultetu? Drugo pitanje za vas, da li vi održavate veze sa vladikom Artemijem? Da vam kažem jednu stvar, da ne bude... I hoćemo li se klanjati zločincu Stepincu? A kakvom crnom Stepincu? Nego da vam kažem, ja jednostavno sam svoj život usmerio na tri glavne stvari. Održavam proteste ispred Patrijaršije. Znači, jer ja znam da Patrijaršija nije svakoga ko je obukom mantio, nego je Patrijaršija samo onih koji drže pravoslavnu veru. Svi ostali su zloupotrebili položaj, lažno se predstavljaju i ostalo. Ali nije moje da ih ja raščinjavam, ko što su oni mene pokušali. Nije moje, jer ja sam monah, nebitno kako ćeš da me zoveš, uopšte ne postavljam pitanje moga statusa, uopšte niti je to bitno. Zahvalan sam što mogu da se pričestim, što mogu da odem i kod vladike Artemija na molitvu, što mogu da odem i ovamo. Ali nigde, i kad odem kod vladike Artemija i kad odem, opomenuću ga za 10% stvari za koje mislim da ne radi kako treba, a ove vamo ću opomenuti za 90 ili 80% stvari koje ne radi kako treba. I ja mislim da je to dužnost svakoga hrišćanina, da ono što vidi da nije po svetim ocima, da opomene, i ja mislim da će nas Bog tako sačuvati u nekom elementarnom smirenju, da, jer ovde se radi, ne mogu, dole dok smo bili na Kosovu, ja sam se pobunio meni u optužnici kad su hteli da me razmonaše. 26 tačaka je u optužnici, piše prekršaj zbog mog protesta prvog u istoriji Srpske pravoslavne crkve ispred Patrijaršije 2003. godine, kada je bio ugovoren dolazak pape Vojtile u Srbiju. 26 tačaka u optužnici mi je to, a 4 tačke je što sam se pobunio
zbog smene vladike Artemija. Ja se jesam pobunio, ta smena je totalno bezakonje, on je validan episkop i to, bukvalno, ja kažem, treba proglasiti odluke ovoga ošamućenog sinoda, dok se ne opasulje, nevalidnim. Ali nećemo im još, ja neću im još negirati pravoslavnost, ja ću i dalje pevati ispred Patrijaršije, to je najduži, jednomesečno sada dolazimo, ali 6 godina trajemo. Ispočetka je 7 mjeseci bilo svakodnevno, pa protesti su to molitveni protesti, bez i ekumenizma i zilotizma, bez krajnosti, bez da se ja busam da sam najpravoslavniji, ali bez i toga da ću da ćutim zbog globalističke jeresi koje ulazi u crkvu, ne ulazi u crkvu, nego globalističke jeresi koju prihvataju pojedini članovi crkve u sveštenstvu. I treća stvar oko Gračanice, i kad je ova javna sablazan kakva je gej parada, znači ja gledam da odradim ono što je moje, prezadovoljan sam što mogu da se pričestim i da se ispovedim. Ispovedam se kod vladike Artemija, ali ga ne podržavam u nekoliko stvari. Znači, ne sviđa mi se uopšte što je na prečac prestao da pominje ovoga patrijarha. Ovaj patrijarh jeste jadan. Znači, ne sme da ili strah ili ko zna iz čega, ne sme da ispoveda veru kako je ispovedao pre 30 godina. Ali neću ja njemu negirati pravoslavnost zbog svih onih koji su u zajednici sa njim. Znači, zbog celog vernog naroda koji još uvek veruje da je on apsolutno ispravan, zbog svih episkopa koji su u vezi sa njim. Druga stvar, ovo otvaranje katakombi gde god im se prohte, i da god neko pokloni kući od vladike Artemija. Znači, to stvari. A ovima šta mislim da ne valja, pričam im stalno ispred Patrijaršije i gde god mogu. Tako da kažem, ne negiram ničije bogosluženje, ali kažem, ne sviđa mi se, naravno mi se ne sviđa ni ovo sad, što rade sa katolicima, što rade sa protestantima, Irine Bulović to predvode, što reformišu liturgiju Amfilohije i Atanasije, što, znači, sve su to stvari strašne, sve su to raskolnici u Srpskoj crkvi, su broj 1 Irine Bulović, broj 2 Amfilohije Radović i broj 3 Atanasije Jeftić, pa onda da razgovaramo o svim ostalima. Ali, kažem, ne sviđa mi se ni ovo sada što... Tu je UDBA strašne stvari odradila, zato treba cela posebna emisija. Znači, jer ja znam otprilike kako to diše. Ali ne sviđa mi se, kažem, ni ovo sada, Artemijevo, rukopolaganje svojih episkopa i... Evo, posvetit ćemo jednu emisiju kada vam bude odgovaralo. Jer smo govorili dok smo bili, dok smo bili na Kosovu svi zajedno sa Artemijem, govorili smo nećemo ove USPC negirati dok zajedno ceo sabor sa katolicima nešto ne potpišu. Znači, ovi jesu pravili pojedinačne izlete, skokove u ambis i radili neprimerene stvari pravoslavlju, ali nisu još, znači kao cijela crkva nije još potpisala nešto konkretno sa katolicima, na što ih guraju globalisti, masoni i jevreji i ovi jadnici iz straha ili ko zna iz čega, ili su, ne daj Bože, njihovi agenti ili ko zna šta, pristaju na to. Pitanje slušalca Slobodana: da li je tačno da je SPC pre 20 godina dozvolila potapanje pomenute svetinje Valjevske Gračanice? Drugo pitanje je da li brana Rovni ima veze sa prošlogodišnjim poplavama u Obrenovcu, kako su o tome govorili neki mediji? Što se tiče SPC, vlasništvo nad svetinjama, čak su i u vreme kraljevine, to mi je rekao advokat jedan, da su manastiri totalno autohtoni i nisu pod vlašću čak ni patrijaršije. Da su oni bukvalno u jednom posebnom pravnom statusu kao zadužbine pojedinih vladara srpskom narodu i da niko nema vlast nad njima. A kao li neki Lavrentije episkopos u prevodu sa grčkog znači nadzornik, onaj koji čuva nešto što je Božije, a u pravoslavlju sveti oci su rekli jednom nešto posvećeno Bogu je uvek Božije i nikad pre nisu zidali crkve gde im se svidi proplanak i ne znam, reljef, nego su zidali, molili su se dugo Bogu da im Bog ukaže gde je njegova volja i gde je volja Božija, tu je određivan anđeo čuvar te svetinje koji će svedočiti do strašnog suda šta je bilo sa njom. Znači, pogotovo što je ova crkva još velike svetosti, čudotvorna, poznata u narodu, piše u tekstu iz 1927. godine da narod iz raznih krajeva Srbije dolazi radi dobijanja isceljenja. Znači, to je poznata svetinja svetog arhangela Mihajla i niko nema vlast nad njom. Međutim, Lavrentije je probao da zloupotrebi svoj položaj da im to prepiše i episkop Milutin kasnije nije to želeo da prihvati, ali nije želeo ni da obori na sudu, tako da je u tom nekom
kako diplomatisanju sa njima. Oni su obećali vladici Milutin da možda služi dok ne dođe do potapanja, pa su se sad predomislili, pa su upali i pre potapanja i kako se zove, pokušali da zabrane bogosluženje. Zašto? Zato što smo pokušavali da na bogosluženje dovedemo što više naroda, a oni su se dogovorili, bili s vladikom Milutinom, da ne privlače narod, samo da služi. Znači, to je razlika. I sad kad su videli da Gračanica postaje opšte poznata, i onda su se rešili da nas sve počiste, zablokiraju puteve, poruše zvonike, sve ono, misleći da će nas uvesti za srce. Pa mi oni ne znaju da iako sve poruše ove temelje, da ćemo mi staviti ikonu na sveto mesto i opet će biti liturgija i opet kod da imamo krov, stavit ćemo suncobran neki i eto, opet ništa. Znači, oni ne shvataju da nije smisao u onim objektnim, nije u zidovima. Znači, naša vera je duboko u volji Božjoj, a volju Božju ne mogu da sklone s tog mesta nikako. Znači, to je problem. Gospodin Stojan... I samo ono drugo pitanje, šta reče? Znači, Lavrentije i da jeste, on je zloupotrebio položaj, to ničem ne, pred Bogom ništa. Koliko je brana Rovni doprinela poplavama u Obrenovcu? Poplave u Obrenovcu su, Valjevo je krenulo u četvrtak ujutru da prodire voda oko 5 sati, onda su se ovi Indijanci sa brane Rovni i Miodrag Marković, direktor, i neki za vanredne situacije, Milan Mihajlović, valjda, ili tako nešto, ko je bio u štabu za vanredne situacije, Milan Mihajlović, čini mi se. Oni su izjavili u četvrtak ujutru odmah da su oni zasuli otvor brane, jer brana pre nego što se završi, ona ostavi se ogroman otvor da može reka da protiče, pa se na kraju zatvara i to, i onda je se puni. A brana je bila u fazi da je taj otvor ogroman bio, i reka je proticala, i oni su rekli da su oni taj otvor zasuli građevinskim materijalom i da se voda počela akumulirati. I onda su rekli da je 12 do 15 miliona kubika akumulirano, plus dotok velike vode koji je non stop priticao. I ta voda se akumulirala od četvrtka ujutru do petka noću. Međutim, u petak noću, kada su sve reke bile počele da opadaju, a Jablanica je, brana je na Jablanici. A sa druge strane dolazi ispod nje Obnica, i Jablanica i Obnica čine Kolubaru. Obnica je duplo veća reka i pravi veće probleme od Jablanice. Ali Jablanica je išla u svom maksimalnom nivou koji je prolazio hladno kroz tu rupu iz početka. Pa su oni zasuli pa je akumulirali. I onda u petak noću, kad su sve reke bile u opadanju, kad je Obnica pola spala, ova Jablanica je tutnjala 2-3 puta više nego što bi mogla u maksimumu. I ona nije poplavila Valjevo, zato što je Obnica amortizovala i spala, ali je sve ljude iznenadila dotok vode. Kolubara je impulsivna reka, čim prestane kiša posle 2 sata ona pada, ali u petak to nije bio slučaj. Celu noć i ceo petak, ceo dan je dolivala ta voda s brane i držala Kolubaru u maksimumu, i niko nije znao dakle tolika voda, i u Kopovima i u Obrenovcu. Znači, taj narod je očekivao opadanje vode u petak ujutru, to će morati kada da odgovaraju ovi masoni, iako to lukavo kriju po svim medijima njihovim, ali će kada morati to da odgovaraju za to, da objasne lepo. Oni su odmah posle toga sami sebe ofirali, i na iste te medije, ista ta dvojica su govorili da se brana slučajno začepila, i da nisu oni ništa zasipali. Znači, čak i da je slučajno, opet si ti kriv, nisam ja pravio pregradu to, da nisam obezbedio takvih mogućih akcidenata. Dakle, odgovor je pozitivan. Gospodin Stojan Janković, nadovezuje se na ovo što je govorio Šole, samo da kažem da je neko svesno napravio branu iznad Užica radi snabdevanja grada vodom. Ta brana je pre 2 godine svesno zatrovana algama. Ta brana je potencijalna bomba za Užice, koja se nalazi u useku između Strmi i Brda i moglo bi takođe da nestane u trenu. Šta će Užicu ta brana kada evo danas jedan planinski vodovod blizu Čajetine snabdeva i Čajetinu i Užice vodom i okolna sela? Cijanobakterije ne postoji u mogućnosti hemijske filtracije. Znači, uništeno je jezero i uništeno je reka ispod jezera Đetinje. E sad, kako ta banda funkcioniše? Znači, to sam razgovarao s jednim naučnikom. Znači, Institut Jaroslav Černi, Građevinski fakultet, Energoprojekt, to je ta hidromafija koju je doskora finansirala Svetska banka, oni su pravili brane i po Africi, ovde kod nas,
Uglavnom je to bilo radi pranja para, ali su povremeno te brane i puštali. I, i sada cijanobakterije savršeno vole kad se potopi zelenilo, kad se brana ne očisti kako treba. A ova brana rovni zelena, znači, tačno se videlo da oni neće sada pune branu, nego samo hoće da najave punjenje da bi srušili manastir, pa posle da kažu sad ćemo da čistimo korito. Njima je manastir u kostu grlu i oni to znaju. I narod više voli manastir nego branu. A u Užicu, šta je bilo? Užička akumulacija je potopila manastir Svetoga Georgija, rujan, zagadila se cijanobakterijama, zagadila Đetinju i oni narod priključe na Užički cevovod, ovaj više vamo prema Čajetin, kako zove ovo mesto, priključe ga na izvor. I Užice počne od januara do negde sredine leta optimalno da se snabdeva izvorskom vodom. I sad da se narod ne bi pitao, ej bre, što smo pili barsku vodu sve ove godine, kada je ovaj izvor, naš normalno pijemo vodu, dovoljan je. Onda se oni, odjednom se onda u medijima provuče vest da su se pojavile cijanobakterije u Užičkom izvoru. I svi, u vestima njihovih novina i okupiranih medija, ti misliš da su te alge prešle iz brane niže negde, ima dotok veze sa izvorom, pa su sišle u izvor. I ja pitam jednog naučnika, ma kaže, lažu, sunu neko od njih malo vode sa brane u izvor da se zapate, jer kaže, oni 10 godina uz pomoć Velimira Ilića, licemera, koga ja dobro poznajem, koji je omogućio brani rovni da manastir iz doba Nemanjića u katastru prevede na svoje vlasništvo. Ja ga pitam, zašto si to uradio? On kaže, ja sam ozidao 16 svetinja, ti ćeš meni nešto da pričaš. Ma u svetom, u nebeskoj liturgiji Vladike Nikolaja piše, crkve grade da ih vide ljudi, crkve grade, a Boži zakon je ispunjen, Bogu moli kako treba. Znači, džaba ti tvojih 16 koji ti zido, ako ti diraš onu koju je Bog odredio. To što ti zidaš na pojedinim proplancima koji ti se svide, lepo je i to. Ali niko ti ne daje pravo da ti rušiš ono čudotvorno što je Bog stavio tu za navek vekova. U vremenima kad su se svetili molili Bogu deda da mu zidaju crkve. I kako se zove? I sad, oni su 10 godina tražili Užicu da prave pare od vlade, 10 miliona evra, ne znam nije koliko, 7-8, da im daju za izgradnju ekstra fabrike vode koja bi mogla prerađuje kanalizaciju u pijaću vodu. To naravno je mrtva voda, ona je samo mokra možda bude, ali ne može da bude zdrava, ne može da bude ništa. Znači, K2O se zove, ali nema ni minerala, nema ni magnetisanja prirodnog što je Bog dao. Znači, i pošto im vlada nije davala te pare, zato što to nije bilo urgentno, sad kad je zagađen izvor, to mora da se isto ispita kad tad, ko je zagadio izvor Sušičkog vrela. I odmah su preko Velimira Ilića dodeljeno 4-5 miliona evra, to je bilo skoro u novinama, da zidaju tu fabriku vode koju traže 10 godina. To je ta banda otprilike koja to isto radi malo na drugačina. I sve brane, bio je skoro skup mikrobiologa u Užicu, gde oni kažu da cijanobakterije se šire redom u sva jezera od Finske do nas, jer su aerozagađenja i ko zna koja druga mnogo veće nego pre što su bila. A pogotovo ovde u Rovni, znači tu će se za godinu dana smrdati vode. Tu je u sušnim periodima te rečice ne postoji dotok, razumete? A oni očekuju poplave. Sa poplave kad ti se desi? Desi ti se poplave jednom u 3-4 godine. Ali onda će ti voda nonstop biti staje. U međuvremenu između poplava, to što napuniš, uhvatio si i poslije će voda nonstop se kvari, jer tamo ono Sušičko vrelo, znači oni potapaju više gračanice. Bog je dao gračanicu na razmeđi, gde počinje vodopropusno tlo i da će zagaditi te izvorske vode i da će im bežati 512 litara u sekundi. Jer potapaju suvog rečnog korita reke Podnarnice Sušice u dužini 3 km. I to suvo rečno korito dokazane su ponorne veze sa najvećim izvorom zapadne Srbije Paklje, sa rekom Gradac, najvećom izvorskom i najlepšom rekom zapadne Srbije i šire, i ko zna gde je još dole prema Ljigu, i ta podzemna jezera koja je Jovan Cvijić nazvao Leličkim karstom. To je nacionalno blago izvorskih voda, u svetu će biti borba za čiste vode izvorske, a ne za bare. Bare će biti smrad. A nije onda jasno zbog čega se taj hidropotencijal Srbije uništava? Koji je to plan novog svetskog poretka u vezi sa tim uništavanjem? Pa ja ne znam da li su oni u to vreme kad su počinjali branu rovni znali za ove podzemne vode, nemoguće da nisu. Ali vidimo da se uništavaju, da se uništava i reka Rzav, gde su zaista neverovatne prirodne izvorišta toplih mineralnih voda. I gde je takav raj, takođe se i tu predviđa jedna gradnja tog hidroakumulacijom jezera. U svakom jezeru komunjere su pravile, za komunjere znam, komunjere su pravile svako jezero da potopi po nekoliko svetinja. Evo primer radi jezero Gazivode dole,
na Kosovu. Sa šiptere piju vodu i treba da piju. Znači, jer ono, skoro su poginula 4 mladića srpska na gliseru, tačno iznad manastira Čpilja koji je potopljen. I pitaju Srbe šta misle o tome, kao strašno, strašno, intervjujuću ih na ulici. I pita jednog šiptara, a šiptar kaže, šta se Srbi čudite, kaže, vi ste tamo potopili veliku svetinju i ogromno groblje, i kaže, ginućete još. Znači, Srbi su to uradili. Znači, i uvek se vršio pritisak na episkopa da tajno to potpiše, da ne ide u javnost, da, tako da oni imaju potpise svih episkopa za potapanje svake svetinje u svakom jezeru. I sve to tajno i u strahu vršeno. Ali ovde se nikad nije desilo da jedna budala uzme pa u katastru da prevede da nije više, to nikad niko nije uradio u Valjevu, kao što je bilo, da u katastru napišu da je vlasništvo Nemanjićke svetinje Arhangela Mihajla je pod Kolubarom. To stoji u katastru. Sad i to im je Velimir Ilić u Lunguću. Slušalac Boban, Sotiro, Hitler i satanizam, Tule, fašisti su svi bili u tajnom društvu Tule, satanisti, to je objašnjenje u odnosu na onaj deo koji smo govorili u prvom satu, toliko to košta Srbiju, nažalost. Da, ukrao Kosovo dok su svi gledali Farmu, to je jedna konstatacija, poprilično tačna. Evo, slušalac Teks, pozdrav, ako bi monah Antonije mogao da odgovori šta misli o pričama da je nekolicina naših, evo je zaista važno pitanje, na koje sve više dobijemo potvrdne odgovore, a da je nekolicina naših najviših zvaničnika zapravo inicirana u satanizam, masoneriju i obožavanje demona. Ovde pre svega mislim na Aleksandra Vučića, ali i na gomilu političara, a tu verovatno ima i mnogih koji su infiltrirani u našu crkvu. Šta mislite o tome? Hvala. A videli smo fotografije koje pokazuju da je crkva Hristovog Vaskrsenja u Podgorici, da je u kripti te crkve krug za inicijacije sa svim simbolima. Masonstvo. Da. Pazite, može to neko i slučajno da uradi, jer su se masoni ubacili svoje ljude da opogane svojim simbolima. Ne mora da znači da je to neko namerno radio. Ovo je baš kripta sa crnim suncem, svi simboli su tu prisutni, znači da inicijacije. Gledajte ovako, ajde napravim neku moju retrospektivu na osnovu nebeske liturgije. Vladike Nikolaje, to je proročka pesma za koju kaže... Ali recite, da li do vas dolaze, izvinjam se, pre nego što to uradimo, znači, da li dobijate informacije, jer satanizam, pedofilija, to je veoma sada dobro razotkriveno, ti satanistički krugovi, izuzetno je mnogo na tome uradio gospodin Kevin Anet, koji je takođe sveštenik protestantski iz Kanade, koji je... na čijim suđenjima su razotkrivena i tajna jezuitska dokumenta koja pokazuju da svaki pretendent za papu treba da prođe satanističku deveti krug satanističkih inicijacija. Ali da ne ulazimo u to, sektaši o sektama. Pravoslavlje je jedina prava vera, a ostalo nisu sveštenici i doviđenja. Znači, to ne, je ali o tom prilikom je utvrđeno da političari, da bi bili ovo što njiho... jesu, moraju da prođu kroz te rituale. Tačno je to, ali to je njihovo, plus je on to malo obojio u toj svojoj vekovnoj borbi između protestanata i katolika, pa u redu je, slažem se s tim. Masoni su pobedili i katolike i uglavnom su sad svuda. Ali šta se dešava, ali zašto su oni kod nas na vlasti? Kad je Bog sve mogući? Znači, zašto, otkud oni da dođu kod nas? Šta se to desilo? Ko ih je dopustio? Narod ima vladara kakvog zaslužuje. Znači, narod kad se, ja imam moju poslovicu, ko ne brine o opštem dobru, uće mu nevolja u dnevnu sobu. Znači, mi smo pustili, ne može porodica da se, porodične vrednosti i tvoja porodica i ti sam, ne možeš da se braniš na tvom pragu, tu je kasno, tu si gotov i poražen. Nego braniš se na granicama vere, znači prvo braniš istinu Božiju, pravoslavnu, pa onda braniš granice države. I tako ćeš sačuvati porodicu. Tako smo, svi su sveti preci naši, tako se ophodili. Ako to dvoje ne radiš, ne čuvaš crkvu i ne čuvaš državu i očekuješ da ćeš da se sačuvaš ti sam u celoj, nećeš, zato što si bio dužan da uradiš bar bilo šta na tom, a ništa nisi uradio. I onda će i tebe prevariti i tebe će raslabiti i od tebe nema ništa. A naročito što imaš televizor njihov, imaš razne mogućnosti da utiču na tebe svesno ili nesvesno. Znači, mi, po moje teorije, mi posle Đurađa Brankovića nemamo pravoslavnog vladara i to treba se ozvaniči. Karađorđe je bio samo blic pravoslavni, njega su ubili verovatno iz Heterije grčki masoni, onaj Naum je bio
iz grčke heterije masonskog udruženja. Znači, to da ga je ubio kum, to su nas pakovali verovatno da to srpsko proklestvo neko naprave novu istoriju, pošto su nam Austro-Ugarski pripremili istoriju. Evo, skoro je ubijen ovaj, kako se zove, taj direktor muzeja, ja mislim, u Beogradu. Čovjek je jednoj emisiji na radio programu, skoro mi to neko rekao, ne znam koje godine posle Drugog svjetskog rata, izjavio, misleći da se to zna, da je engleska tajna služba ispraznila Narodnu biblioteku u Beogradu 4. aprila, a Nemci su je bombardovali 6. Znači, dogovor je bio. Znači, Englezi su ispratili, sve su knjige kod njih. Znači, u Londonu. I čovjek je to izjavio onako, ni pet, ni šest, ni znao i posle je nestao. Mislim, ne nestao, nestao, kod Boga je uvek pominjan i živ, a ovde su ga učutkali. I kako se zove, i posle toga, znači, Mao Karađorđević su bili pod masonima, ovi su Obrenovići pod Bečom i jezuitima, to se šaltalo, ni u vreme kraljevine nije bilo u narodu dobro stanje, bogati su, gazde su toliko ignorisali, maltretirali sirotinju, onda smo zaslužili komunizam. Posle Tita, masona velikoga, Tito namestiše nam Slobu. Sloba imao zadatak da uvredi NATO, samo da ih dovede, ja proteram Šiptere, kao, pa posle vi ih vratite, pa nas pomlatite. I kad je trebao da izdrži bombardovanje još 3 dana, on potpiše Kumanovsku izdaju, to nije nikakva spora, tad smo zvali to da je Kumanovska izdaja. Trebao je da izdrži još 3-4 dana, ako se sjećate. Nije hteo Sloba Milošević da vrati narodu, crkvi, zemlju na Kosovu. Cela Metohija je tapije Nemanjićke, znači vlasništvo manastira razno raznih, ali cela. Zato se i zove Metohija, zato što je vlasništvo Dečana, Deviča, Hilandara, Studenice i ne mogu da se sjetim još. On je imao zadatak da ih, samo što ti masoni, kad se uključiš u njih, ideš da napreduješ biznis, ovo da se uvezuješ i svake godine dobijaš tajne zadatke sve više i više, da oni duhovno prevladaju tobom i na nekim višim stupnjevima oni tebi traže da se odrekneš Hrista pravoslavlja i da pristupiš njima, i ako to nećeš, oni te ubiju. Ali istovremeno će te ubiju i ako te isluže. Ako te kao poznatu ličnost isluže za plan koji su planirali s tobom i ne znaju više, znači istrpili su tvoj lik i ne znaju šta ćeš s tobom, da ne bi propevao nešto, a ne mogu da ispune ono što su ti obećali za uzvrat, oni će te negde maznuti, ubiti. I sad, posle Slobe uvatiše Koštunjavoga, da odglumi neku, sve to uigrana priča, znači da odglumi neku prelaznu formu do Tadića. Tadić je došao tu da proda jeftino, i Koštunjav je isto to radio, da proda jeftino ono što je bombardovano i polupano. E sad, kad je sve što smo imali, društvena imovina, prodata, e sad je dolazi ekipa koja će nad to prodato i njihovo da uvede logorske uslove omrznutim Srbima, a omrznuli su nas odavno zbog vrlina naših predaka i patološki nas mrze. A mrze nas i zbog pravoslavne vere, tako da oni ne znaju što nas mrze, oni osjećaju da treba da nas mrze zato što su na strani đavola, a mi imamo još nade da se spase. Iako smo ovaki šašavi kakvi jesmo. I vladika Nikolaj kaže matematiku srpsku. Znači, šta je problem? I sve je to u par stihova tamo, a nemojte zaboravljati ni jednu reč iz onih stihova. Znači, jedna nevolja udari na Srbe. I kaže odmah naslov, zakukaše Srbi. Prvo je opis zašto su Srbi ovakvi. Znaš, kuka Sveti Sava, objašnjava Bogu, nema nice crkve grade da ih vide ljudi, nice monasi mole kako treba, ni sveštenici, niti ovaj narod za nedelju mari, niti za bližnjega i tako dalje. I sad, kaže, jedna nevolja se dopusti, zato što smo mi izabrali đavola, a đavo patološki mrzi sve što je Božje, ne šalje Bog nevolju, nego je mi privlačimo, a on nema mogućnosti da je spreči, zato što je on čoveku dao slobodnu volju i ono što izabere što mora da popiješ. Znači. I onda zakukaše Srbi u nevolji jednoj, pa, ali se živog Boga ne setiše, niti Boga, niti svojih greha, a Sveti Sava plače za nam. Pa onda pauza da vidi, hoćemo li se pokajati, nećemo. I još gore nevolja. Zakukaše Srbi u nevolji, ali se živog Boga ne setiše, niti Boga, ponavljaju se te dve stavke. Ne sjećamo se Boga, niti svog greha. Znači, živimo u gordosti, ne živimo u pokajanju. Bog nas, koji nam daje disanje, život i sve, ne interesuje. Istinu koju nam je dao da čuvamo i da širimo drugim, jer Gospod Hristos kaže, Otac moj nebeski hoće oni koji mu se mole u Duhu Svetom i u istini da se mole. Duh Sveti je samo u istini, a istina je samo u crkvi. Crkva je učenje istine i u crkvi su ne svi popovi koji obuku crnu mantiju, nego oni koji su u duhu istine. Oni treba da budu učitelji narodni. A ovi ostali popovi možete pričestiti kod njega, možete se ispovediti, ali ne može da ti bude savjetnik, jer sam nije svoj.
A ovi koji su čestiti, koji se bore, koji su iskreni u vrlinama, sa njima se savjetuj i preko njega će ti govoriti Gospod Bog. I, ovaj, i onda opet pauza, hoćemo li se pokajati, nećemo, pa još gore, pa još gore, pa još gore. I na kraju šta kaže? Kaže, pa neće, ovaj, dok ne nabuja zemlja Srbinova od mrtvije srpskih mučenika kao testo od jakog kvasca. Znači, mnogi će biti po ulicama, dužni da svedoče pred Bogom, znajući Boga radi da svedoče, da se ne širi laž ova među narodom, jer narodu treba istina da bi se spasto, istina Hristova. I onda će mnoge pobiti po ulicama i nabuja zemlja Srbinova od mrtvije srpskih telesa kao testo od jakog kvasca. I kaže vladika Nikolaj da će, pošto smo mi tvrdovrati strašno i sebični postali, kaže da neće moći Srbin da ide, samo da ga kundak goni ili konop vodi. Neće nam još malo dati ni vode, ovu vodu izvorsku setili su se i pod zemljom kako da je pokvare. Znači sad će se setiti kako vazduh da naplaćuju. Znači setit će se prozore, ali nije bez nade, bit će Vaskrs. Znači nismo mi gatari koji sada imamo samo ono bit će loše, gatara rekla bit će smak. Nema to, ima opis da će biti sve gore i gore i da će, neće sebi moći da ga, samo da ide da ga kunda gonilni konop vodi, pa kad to potraja dugo vremena, pokaja se srce u Srbina, celoga naroda, to se čeka. Pokaja se srce u Srbina, jer će, a Srbin se kaje, a mene su hvatali dva puta zbog banane rovine, pa sam bio u pritvoru i to mi se tamo tako otvorilo otprilike, da je Srbija kao onaj stari pritvorski zid, razumeš, okružena 10 metara u krug, imaš 10 puta 30 metara gdje da se šetaš u krug i ne vidiš ništa, ali zid je oronuo, ima pukotina i vidiš gore kocku neba. E, Srbina nebo ne interesuje dokle god on vidi one pukotine, ima ideju s kim će se organizuje on, pa će to da izbuši sam i on će da izađe napolje. Ne. E, sad će đavo da nam zatvori sve rupe u zidu, da nema gde da proviriš, da nema nikakve ideje, jer samo u takvim uslovima Srbi može da pogleda u nebo i da kaže Bože pomozi. I zamislite kakva nas nevolja čeka kad će ceo narod da kaže Bože pomozi. A i vladika Nikolaj kaže, poslate nevolje, kaže, kad dugo potraja, da Srbi neće moći da vide gde ga kunda goni ili konop vodi, pokaja se srce u Srbina, zavapiše Bogu i Svetome Savi, jedinome svome spasitelju Hristu, i procvete i Srbiju zemlju anđeli, ta će nas Rusiju osloboditi, ruski car Stars Gavrilo je govorio, sve će vam veći od većeg izdajnika biti na vlasti u Srbiji dok ne dođe ruski car da vas spase, molite se Bogu da to bude što pre. To sam ja Nikoliću pričao 2003. godine, da se ne prihvata nikakve vlasti, da ne ulazi u to jer će biti izdajnik. Nije me poslušao, evo ga sad. Evo, naš slušalac Branimir Hodalić, komentar, ne kapiraju zlikovci da su Srbi napisali takvu pesmu, šta će mi život bez tebe, dragi, a zlikovci navalili na našu ljubav Hrista. Pa da, ako je Hristos taj život, onda može da se tumači, ali nikada ne treba patetično to gledati. Jer ta ljubav večna nas čeka na nebu, a i sve što nam se ovdje desi je Božija pouka zbog večnosti. Znači, a u večnost njegovu ulaze samo smireni, a smirenje je temelj ljubavi. Bez smirenja nema ljubavi. Što rekao Bora Čorba, priča o ljubavi obično ugnjavi. Znači, a smirenje se strašno velikim podvizima i s velikim svojim pokajanjem dostiže se maksimalno smirenje. E, sveti oci kažu, kad maksimalno smirenje dostigne svoj vrh, tu počinje ljubav. Ljubav koja voli prvo sve bližnje svoje, daljnje svoje, sve što je Bog stvorio. I ne traži ništa za sebe, nego se samo žrtvuje da to tamo bude njemu dobro. E, a ovo je naše samoljublje iz Vitopereno, iz Gordoške. Evo, stiže sve više i više poruka. Ovo što pričate o hramu Svetog Spasa u Podgorici, odmah sam prepoznao ko je to platio. Također u Beogradu, u hramu Svetog Save, su ostavili svoj pečat, što reče monah Antonije, slučajno znak pitanja. Kako se zove ovaj što je vođa radova na hramu Svetog Save, mason čovjek, znači... Skoro sam ga izgrdio, negde pobegao mi s ulice, ne znam kako se zove, Milovanović, Vojislav Milovanović, čini mi se. Znači, čovjek mason, ktitor hrama Svetog Save, ja sam se na sred ulice prepoznao ga, ja rekao, ne znam odakle vas znam, on mi reče, ko je? Ja rekao, pa đubre, jedno, ko ti je rekao da uzimaš pare od sektaša za hram sveti? Pa kako bi ga završili? Ma ko ti je rekao to, ako ga ne završimo, neka bude do pola završen, neka narod vidi koliko veruje. A ne ti da mi ga završiš tu sa satanskim parama, sa uslovljavanjima, pa posle da moramo sa sektašima naše popove da vatamo u tom hranu i da ih izbacimo napolje. Znači... Da, i pitanje je što sve postoji.
Ni malo slučajno, kaže naš slušalac Vladimir Milić, ja sam ceo život radio na oslikavanju crkava na Kipru, odmah prepoznajem ko je radio i ostavio je telefon, spreman je na razgovor da bi se to razjasnilo. Eto. Pa jesu se upleli, ali gledajte, ne patimo mi od simbola, ja znam utronoši, sve barokne, kad sam bio iskušenik, sve barokne hramove su oni ubacivali svoje simbole. Narod je prost i sve, ne utiču na nas njihovi simboli. Mi, dokle god ispravno verujemo, mi ćemo to prepraviti poslije, kad bude se renovirala crkva, ne možete sad ispraviti što odjednom, jer su oni svude gledali dosta je taj pečat. Ali to je ta sekta masona koja veruje u te simbole, da nama to ništa ne znači. Možeš pisati šta hoćeš, možeš crtati petokrake, mi ćemo zvati to zvezdicama. Sami procesi ali oni misle, inicijacija oni... u stvari privlače u sam objekat, u samu crkvu. Ne. Na šta privlači jeres i đavola u crkvu? Privlači samo krivljenje istine Božije. Znači, a sveštenik možda ima više glave petokraku, ali da ne zna šta ta petokraka znači i ništa to ne znači. Ovo je dobro objašnjenje, zanimljivo. Znači, nije, na nas, danas, to je sueverje. Znači, mi nismo sueverni, mi smo pravoslavni. Dokle god se u hramovima sveštenici, zato vodite narode računa da sveštenik bude čestitoga života, da mu ne date da greši, da ispoveda pravoslavnu veru kako su sveti oci ispovedali i ne brinite se ništa. Možemo to da služimo, možemo da uđemo u idolski hram, da ga osvetimo da služi. Sveti oci se nisu plašili uopšte da uđu na žrtve neki idolski gde su prinosili žrtve satani i nemoj gde da spavaju, kiša počne i on uzme zgrne one njihove kosti koje nisu izgorele, potri pod glavu i legne spava. Evo, molim vas, ovo je zanimljivo, naša slušateljka Milica postavlja jedno pitanje. Sve ovo što nam se dešava, jer smo klonuli duhom, mislim na veliku većinu naroda, sve ovo nam se dešava zbog toga. Sveštenstvo je pastir naroda, kako kaže vladika Nikolaj, dakle imamo loše pastire. Recimo da se sveštenstvo izbori, da se neka od knjiga vladike Nikolaja uvrsti u školsku lektiru, to bi nam reklo da barem pokušavaju da budu dobri pastiri i naroda. Na kraju pozdrav za nas. Naroda i da li narod koji je uvoliko stradavni... Dajte ovako šta, vi morate pročitati dnevno nešto od svetih otaca da bi znali šta Bog hoće i kako Bog gleda na ovaj svet. Inače ste promašili temu. Znači, ako ne, to kažu svi svetioci. Ako dnevno ne pročitaš pasus neki o rasuđivanju svetih otaca, što je u duhu svetom, ti ćeš tu naći sve odgovore na tvoje probleme dnevno. Ali ako to ne uzmeš, ti si odmah u duhu demonskom. Svi ostali milijarde drugi pogleda na isti taj problem su od đavola. Znači, i sada, ona je pitala ovdje, koliko se ja sjećam, da, sveti Jovan Zlatusti koji je pisao liturgiju, on kaže, u posljednja vremena jedan od 100 sveštenika će se spasiti. Ma tvoj zadatak je, hrišćanine, idi nađi tog jednog i on nek ti bude učitelj. A to što svi ginu i ove druge opominji, moli ih da ne rade to što rade, ali nemoj oni da ti budu savjetnici. Znači, neće ti oni biti duhovni pastiri. Tebi je duhovni pastir i dužnost je, ja kad sam bio u tronoši iskušenik od starca Antonija, koga je sveti vladika Nikolaj zamonašio. 3 godine sam bio kod njega dok se on nije upokojio. Znači, on kaže, dobro razmisli koga ćeš, to je to staro predanje. Dobro razmisli koga ćeš da uzmeš za duhovnika. Dobro ispita. I kad ga uzmeš po vrlinama, po onome ispunjavanju što su sveti oci rekli, i kad ga uzmeš do kraja života više nemaš pravo da ga menjaš. Tako da narod idi traži tog jednog od 100 pa ga nađi. Međutim, ovako će on biti osuđeni kao muslimani, katolici, kao neko ko se Boga nije ga ni tražio, nije se interesovao za njega, nego bio zadovoljan svojim životom, sebe je ušuškao u neko svoje zadovoljstvo i ostalo ga ništa nije interesovao. Znači, to je ono što svako mora i treba da uradi. Tačno, nađi, traži dobro ko je čestitoga života sveštenik ili monah ili duhovnik, da i onda se sa njime savjetuj, predaj mu se i savjetuj i veruj da Bog ti govori, a nemoj nikada mu se kleneš kao idolu, nemoj da napraviš od njega moj nepogrešivi otac. Ne, prati i njega u krupnim stvarima, da li je slučajno nije pogrešivo po učenju crkve, po učenju svetog Vasilija velikoga, Antonija velikoga, Grigorija Bogoslava, Jovana Zlatoustoga i milijarde drugih sveta. Evo pitanje Ljubiša. Kakav je vaš stav prema blaženo počevšem patrijarhu Pavlu, a odgovorili ste u međuvremenu, izneli svoj stav prema vladici Artemiji? Što se tiče patrijarha Pavla, to je jedna čestita duša, jedno iskreno biće koje se podvizavao i Antonije mi je starac u tronoši mnoge dobre priče pričao o njemu, ali nije bio čovjek, ne pogrešio.
Znači, to da se ne zaluđujemo. I nema, ovo su poslednja vremena i nema nepogrešivih svetih otaca. E sada, ono sve što znam, ja ne bih pričao, ali nije ništa na ne znam koliko kritično, ali je činjenica da je i Patrijarh Pavle čak nama namešteno države. Mi Patrijarha više ne biramo sami. Znači, Patrijarh Pavle je bio izabran, da ne bi bio izabran Vladika Sava, jer on je bio nacionalista, on bi ovde komunistima napravio svašta. I ovaj Patrijarh Pavle je bio čovek popustljiv. Znači, ja ću sad reći nešto, možda nismo mi katolici da govorimo o pokojnicima, sve najlepše. Znači, on ima brdo vrlina koje ja nisam dostojan da spomenem, razumeš, i u svemu, znači to računajte kao da sam spomenuo, ali ću reći jednu stvar, znači, on je isto potpisao za jezero Gazivode dole da ode manastir Špilje, pa je imao noćne more zbog toga. Ja ovo sada pričam zbog njegove duše da mu to bude oprošteno. Znači, on to nije smeo da kaže ovde, mene je čak izbacio napolje kad sam išao da ga molim za Gračanicu, jer se osetio odgovornim, a nije znao kako će, nije smeo da im se suprostavi. On kad je skupio hrabrosti da im se suprostavi, njega su odmah spakovali na VMA. Znači, čim je kraj rekao, ne možete više, dosta više, sa ovim što ste me maltretirali, jer bio je čovek miran, tih, molitvenik, nije bio za raspravku, ovi su ko lavovi, Atanasije, Amfilohije, Irine, i šta god su teli, ni ruknu na njega, mora ovo, urlaju, znaš, i on je više čovek traumiran od njih, da ispunjavaju njihovu volju. I kad je Goje rekao, ne može više ovako, e, onda su ga spakovali na VMA i daj Bože da on nije tamo završio neprirodnom smrću, jer oni su jedva čekali da prođe 40 dana od njegovog upokojenja i odmah su napali dole na Artemije. I Artemije da nije ovako napravio malo, kako da kažem, jogunastiji, da se ne izrazim pogrešno, ali napravio je malo bučniji otpor, oni bi do sad reformisali mnoge druge stvari, razumeš, i mnogo bi otišli dublje prema jeresi katolika, protestanata i ostaloga. Vladika Nikolaj negde kaže da, kroz tamnički prozor, da evropski židovi, ja nigde to ne mogu da nađem, ja sam to pročitao jednom, pa sam posle pokušao na pregled da tražim knjigu, ali po knjizi nisam mogu da nađem, ali sjećam se dobro rečenice, da evropski židovi hoće nas i katolike da ujedine da bi nas zajedno zgazili. Jer ne može da se ujedini istina i laž. I ako se sad ujedini, ne daj Bože, neko iz pravoslavlja sa katolicima, to znači ti si popustio, odstupio si od istine, on je popustio, negde ste se našli i onda Jevreji misle da kažu, eto vidiš lažovi, jedni tvrdili ste da vam je vera svima statična i ispravna, a sad ste popustili, ujedinili se i samo je jevrejska vera prava, što je satanizam i put ka Antihristu koji oni planiraju. Slavica Ivković, samo da pogledam početak poruke. Pomaže Bog i veliki pozdrav svima, posebno monahu Antoniju. Jedno pitanje, zar Srpska pravoslavna crkva i patrijarh lično Irinej nije trebalo da bude prvi i u odbrani Valjevske Gračanice, zatim Hrasta, Bazilike, šta je sledeće? Zar nije sramota onakav vozni park ispred Patrijaršije i još veća sramota da se naplaćuje 1 evro za ulazak u Sabornu crkvu, kako je već krenulo da se šuška, da će sa papom sklopiti dogovor, što znači sledi ekumenizam. Hvala. Znači, kažem vam, birajte normalne sveštenike koji slušaju svete oce, propovedaju pravoslavlje, a ove ostale sa sažaljenjem gledajte na njih. Jer malo pre je, recimo, taj otec Petar Lukić koji je u Sabornoj crkvi uveo to prozapadno. Sad kopiraju katolike sve što oni tamo rade kao velika sekta. Katolici su na velika sekta, nije to nikakva crkva. E, oni sve što vide tamo kopiraju kod nas i sad Petar Lukić je iskoristio svakog patrijaša kad ja nisam bio tamo, pa je odramio vrišto na ove naše što protestuju tu godinama, kako ruše crkvu, ovo ono, sramote, ovo ono i tako. A on je uveo taj 1 euro i kad su mu ovi rekli da nismo ni Artemijevi, ni Antonijevi, ni čiji, nego hoćemo kao psi da svedočimo, kao pas kad markira ono što je njegova dužnost, da u Patrijaršiji nešto debelo ne valja i da ja neću sa tim što ne valja da saučestvujem, a saučestvujem ako budem ćutao, ja kao hrišćanin dođem i otpevam jednom mesečno najmanje moguće. Znači, niti ih ja smenjujem.
niti je to moja dužnost, niti znam koga bi drugoga mjesto njih mogao da, i znao da postavim, to Bog zna. Ali ispred Patrijašije čekam da Bog crkvu Svetog Save očisti od svog neverja, ne od ljudi, ne mi ništa protiv njih, od svog neverja, daj Bože da se svi opamete, a dok se ne opamete, ja neću se učestvovati u njihovim zlodelima i ja ću tu ko pas da nišanim šta ne valja. Petar Lukić je uvodio, pravio pozorište. Jednom smo ga mi pitali u Sabornoj crkvi, vidim ulazi dva autobusa Slovenaca u Sabornu crkvu i Hočevar. A to je bilo vreme kad smo mi protestovali ispred Patrijaršije. Ja pošaljem dva momkara koji jedna žena hoće da idu da vide šta se dešava. I oni uđeše unutra, a on u Sabornu crkvu, kao kod katolika, kod te sekte, poređali lučno ovako stolice u tri reda, pa Slovenci gledaju u crkva Svetog Arhangela Mihajla, Saborna crkva. Slovenci seli u tri reda, ovako tri reda lučnih, ovako polukružnih poređenih stolica, a za pevnicom pevaju slovenačke narodne pesme i priredba traje. Slovenački dani u Beogradu. Slovenački dani u Sabornoj crkvi. U Sabornoj crkvi pevaju. I onda ova dva dečaka pitaju oče, celivali, ušli, celivali ikonu, prošli među Slovence i pitali, izlaj vide Petra i pitaju oče, šta je ovo ljudi, šta ovo kod nas nikad ovako nije bilo. A Petar je izleteo, jednom je dečako je udario, ja sam ih molio da ne uzrućuju. Dečako je udario sve sabane crkve šamar i ova žena isto rekla, oče ne može to tako, kako ovo radite, ovo nikad nije bilo. I on je ovu dvojicu gurao, a ženu je šutirao i predao ih policiji koja je čekala zbog nas na ćošku ovamo i nas je pratila te skupove. Da. Mislim, to je eto, jedne sitnice, ništa nema protiv Perice. Ja obavezno svaki put pozdravim Pericu, ali se ne pomeramo odatle dok se Perica ne unormali. Evo, Branislav Knežević, hvala dragom Bogu da imamo još Božijih ljudi i monaha. Puno vam hvala za sve. Laži je beskonačno mnogo, samo je jedna istina, snaga naroda, divni ste. Dobro, Bog zna ko je dobro. Dolaze i Šešeljevci sa četničkim obeležima na samu paradu. I pa ja ne znam ko će ove godine pokušati da mi minira taj neki, kako se zove, način protesta koji je pravoslavan protiv gej parade, odlučan ali miran. Nadam se da neće uspjeti da naprave od toga neku havariju, ali vidio sam malo prije, onda piše nešto za Velju Abramovića, smijem to nešto da kažem? Da, možete, profesor je čest gost ove emisije. Profesor mi je slao neke mailove, ja sam, ne mogu da se sjetim šta on propoveda, ali se dobro sjećam da to veze s pravoslavljem nema. Gledajte šta hoću da vam kažem. Znači, Nikola Tesla je otkrio struju zbog strašnog greha ljudskog roda. Možete vi da se začudite koliko hoćete, ali to iskustvo... Zavite da se ne čudi. Jer da je struja izmišljena, Bog je mogao da da to saznanje i Adamu i Evi. Taj ljudski rod ne bi postojao davno, davno i davno. Nego su ljudi želeli carstvo i strast i ovde, ispunjenje svega, ono Lazarevo je bačeno, šta će mi ovo carstvo kad je ono večno i do veka, ovo za kratko. Mi smo to u današnjem rodu, sve pitanje celo srpstva se odnosi uvijek na te dve reči. Češ ovo carstvo i ćeš ono carstvo. Ako ćeš ovo, Bog ne želi to da ti da, jer ti si večno biće i on bi voleo u ljubavi večno da te gaji. Ali ako ti baš hoćeš ovo, i kukaš, i navališ, i hoćeš, i hoćeš, i sva većina čovečanstva hoće to, i on je na kraju morao da dopusti. Ali to ne vodi ničem. Znači, ta struja, sa tom strujem ljudski rod ne može da traje još 20-30 godina. Znači, da. Jer ćemo više iskoristiti struju na ugodnosti i na jačanje strasti, nego kao što smo uradili preko televizije i interneta. Sveti Kozma Etolski kaže, u posljednja vremena će đavo zauzeti ćoškove soba gde su nekad stajale ikone, a rogovi će mu biti na krovu. Znači, to je jasna, to on je to rekao u 18. veku. Veliki prorok, Sveti Kozma Etolski, ravnoapostolni. Eto, to bi samo dodavali za sada. Evo, vrlo lepa konstatacija našeg slušalca Marka Žugića. Ovo je najvažnija emisija u univerzumu. To je lepo pročitati. Zato što je važno da ljudi učestvuju, pomognu u našem inforatu. Branimir Hodelić, oj, kukavno srpstvo,
ugašeno i manastir u Mogoču iz 13. veka. Vaskrsnuće Srbi, kad mislite da je skroz da su potonuli, imamo mi molitve svetih predaka koji će zapale neku varnicu. Ali pogledajmo sada, kaže naš slušalac, i manastir u Morače iz 13. veka preti potapanje zbog rešeni namere da se izgradi hidroelektrana. Pazite, a Slovenci i Turci su živo zainteresovani za izgradnju hidroelektrana na reci Morače. Znači, ti masoni, znači, su, sami kažete da su đavolje simbole, želeli da ožive i da privuku demone, i ti demoni su ih savjetovali gde da prave brane. Znači, to se tačno vidi. Recimo, jezero Gazivode, oni su trebali da urade prvo da potope Suvi kanjon, razumeš, da nema ništa, više mesta ribariće kod Crne reke, ali oni su namerno, nisu poslušali glas nauke, nego su spustili 30 km niže da bi potopili. Srbi su živali oko reke Ibar, sve Srbe, 20-30 hiljada Srba, i sve crkve, dvor Jelene Anžujske, crkva na dvoru. A manastir Špilje, na kome je 3 metra su bili visoki zidovi, i pisalo da je obnovljen 1490. a ne zna se otkad je. I najveće, oko manastira, najveće pravoslavno groblje na Balkanu. Nekoliko hiljada grobova okrug. Znači, i sve je to otišlo pod vodu, i sa šipteri piju vodu, pravedno je. O, čantori. Najmanja bara u Šumaricama kod Kragujevca je potopila groblje, nema 100 metara okrug. Znači, nigde komunjare nisu napravili ni jednu baru, a da ne unište nešto, zato što ih je đavo rukovodio, zato što đavo zna, ako mi ne znamo, ako su naši sveti preci odišli da se isceli ovu Gračanicu, a smo mi zaboravili, đavo zna da to može da vaskrsne jednog dana, kad se Srbi probude, pa mogu da dođu tu, da uzme se, hvale Bogu, da se penju na nebo iz Gračanice. Da. I on neće to, ono će sada da izmisli priču potrebe za vodom koju nikome ne treba. Znači, brana Rovni, projekat koji se pravi 30 godina, nacionalni projekat vode za piće, a mi 30 godina čekajući za tu branu niti smo ožednili, niti je bilo neki ekstremni restrikcija, znači uopšte nije neophodno, neophodno. Čak je suprotno. Evo nastavak samo židovski. Ova segmentarna potapanja manastira, crkava i to, kad sad pogledamo simbolički, u stvari jesu potop. Da. Slažete samo? Potop, da. Ali nisu potop. Ono je bio potop greha i zla, a ovo je kontra. Ovo je potop dobra. Svetinja. Potop vrlina. Da, ovo je kontra od tog potopa. Da. Židovski, judo-masonski, hazarski rat protiv bele Evrope i belog čoveka, ma gde on bio, dovoljno je za početak da izmešaju gene. Zato se ne treba čuditi bujenju nacionalističkih pokreta širom Evrope, ali pre svega ne treba se čuditi organizovanom demografskoj bombi i islamizaciji Srbije. Židovski, judomasonski, hazarski rat protiv bele Evrope i belog čoveka, ma gde bio. Pazite ovako, što se tiče belo, crno, žuto, nema to, to je sve isto kod Boga ako si u smirenju i ako si u istini. Znači, manite se te nacističke ideologije i geni. Šta su geni? Geni prenose osobine, hoćeš ti da imaš plave oči, zelene oči, duša je unikat. Znači, dešava se, Gospod Hristos kaže, bit će u kući dvoje protiv troje i troje protiv dvoje. Dvoje koji vole istinu, troje vole laž. Znači, duše su unikati, može od jednog oca, koliko ima slučaj u Žitima svetim, da je jedan bio bogoborac, a jedan bio svetitelj. Činjenica je, izvinjavam se, prekidam vas, globalisti koji su odlučili da ukroje novi svetski poredak, uništavanje nacionalnih država je jedan od ciljeva, a drugo je zaista mešanje, ukidanje jezika, ukidanje raznolikosti. Dakle, i čitav ovaj proces migratornih kretanja ima za cilj da poništi samosvojnost, znači nacija, pa i boja kože. To je jednostavno ukidanje i mešanje veoma plansko kako bi oni svoj novi svetski poredak uspostavili na potpuno nivelaciju. To jeste, ali to je njihov plan i njihova ideja, ali to ništa ne utiče na spasenje tvoje duše. Razumeš? Znači, tvoje je da se boriš protiv toga. Razumeš, da ne bude to, da se mešaju ne crni i beli, nego da se ne mešaju, to nije bitno, da se ne mešaju nepravoslavni sa pravoslavnim. To je nama bitno. To je suština. Zašto je Bog ostavio ovake nacionalne države sada? Zato da ne bi ovi globalisti, to su svetioci davno napisali, da ne bi neko iskoristio to za ujedinjavanje čovečanstva na nekim lošim osnovama. Da ne bi neko centralizovao pravoslavlje, ko papizam,
koji je sekta, da ne bi neko centralizao pravoslavlje u grčkom carigradskom patrijarhu, pa sve pravoslavne preobrano ovako, padne jedna crkva u Jeresu, a druga neće, kaže, sećamo se što su rekli sveti oci, tako da je, to je jedna promisa o Božija koju mi ne damo i mi ćemo pravoslavni uvek sačuvati to. Evo pitanja nadiru, ali naša emisija ipak mora imati neki kraj, pročitaću još dva. Neka Bog poživi monaha Antonija zarad svih njegovih zasluga i neka je više ovakvih monaka u ova teška vremena kada je SPC podrivena i okupirana isto kao i država. Jedino što bih napomenuo je da smatram da se za svoje protiv domaćih i stranih tirana ne možemo izboriti samo verom i molitvom, već uz to i delovanjem. Sukoba mora biti, narod mora ustati, sukobiti se sa policijom i vlastima novog svetskog poretka. Ni Karađorđe, ni Miloš nisu molitvom samo molitvom oterali okupatore i to je zaista, čini mi se, tačno, jer da narod, pazite, ukoliko ne pruži otpor ovome... Samo jedna stvar, da se razumemo, ja sam rekao da molitva i dobra dela, da, ali dobro delo je i da ti izazoveš sa 20 ljudi tamo vernika koji nisu imali više koga da zovu ovakvu agresiju države i to je naša pobeda. Znači, ne sada da smo mi ubili, ne daj Bože, 2-3 policajca, to bi sasvim druga priča bila, to ništa, to bi opet propovedala se laž. Znači, ali nama je smisao ne da napraviš krvoproliće ove države, jer i neš pobediti. A nećeš ih pobediti jer su ti sveti oci rekli da i nećeš pobediti, nego da će doći ruski car da te spasi. Ovde će ti biti sve veće od većeg izdanika na vlasti do ruskog cara. Znači, nećeš ih pobediti i nemoj da srljaš kao neko ko nema vere. Slušaj svoje svetitelje, ustani uvek da ispovedaš istinu, ali budi spreman da podneseš stradanje. I ti si pobedio. Znači, kao sveti, da ti budu uzor, sveti Georgije, sveti Dimitrije, razumeš? Ne da ti njebiješ, oni tebe, tu si ništa, to nastavlja se ovaj vašar koji traje, nego da ti ispovedaš da im se ne pokoravaš. Znači, da im ne daš da lažu, da ih razobličavaš. Širenje istine je smisao, a ne podizanje ustanka. Ako podigneš ustanak pre vremena, ustao je sveti Teodor Vršački sa zastavama Svetog Save da oslobodi Srbiju u svom ustanku, ali je bio spreman, ako promaši, i da ga oderu živoga i da postane svetitelj. Ako takvih ima, znači, izvolite. Takvi treba da budemo. Znači, ali nije vreme za to, jer posle toga je bila velika odmazda na narodu. Ja ne govorim o oružanim ustancima, nego kažem da i narod može da stane i napravi branu za rušenje manastira. Tačno, ali ne mora da bude nasilan. Ne, ne je nasilan, nego jednostavno zagrli svoj manastir i ne da zagrli svoj vlast. A pazite, da vam kažem, nije, ali ne u smislu da me razumete, ja nije nikad nasilan. Ne, ja sam za nasilan otpor ako možemo da i pobedimo. Ali ne možemo, rekli sveti oci, ne možemo, smirimo se i ispovedajmo istinu, nemoj da im se pokoravamo ni u čemu. Ali da budemo spremni na svedočenje istine i na spremni na šamare koje ćemo da dobijemo. I ti šamari će da pobede. Kad bude mnogo ti koji sa blagodarnošću budu, Bogu se molili i podnosili to, ali neustrašivo svedočili. Znači, svi na ulicu protiv gej parade, ali bez nasilja. Svi na ulicu oko Gračanice u Valjevu 22. septembra u 5 sati uveče. Znači, prijavio sam posle i 20. oktobra u 5 sati uveče, pa 24. novembra u 5 sati uveče i 29. decembra. Znači, ja njima najavim u supu da znaju da nema kraja, nema stajanja. Vi ste zapravo najveći vitez, zaštitnik među monasima, ne kažem ovo da bih vam sada... I kažem vam, nije bitno, ma nemojte to. Nego zaista je to tačno. 19. Znači, molim vas, 19.9. da ne bude ovde više radikala koji će da vuču buču i tamo nešto da se reklamiraju, nego da svi dođu lepo pod krstaš barijak sa ocem Žarkom Gavrilovićem 19.9. da krenemo u Litiju ulicama Beograda sa Trga Republike i da ostanemo da ne dozvolimo, oni mogu da me tuže za ovo, nek izvole, jer je ulica pozornica za reklamiranje pristojnosti ovome narodu, a ne za ismevanje cele većinskog naroda. I to nije borba ni za kakva ljudska prava, niko te pedere nije ubijao do sad u ulici, niti to treba da radi, ali oni su svoju sramotu do sada držali skrivenu u sobama i tamo neka ostane. Da, evo pitanje, čini mi se važno, poštovanje, gde ispovedati veru u kojoj crkvi? I drugo pitanje, po rečima oca Žarka Gavrilovića, blaženo počevši, patrijarh Pavle je takođe bio jedan od pristalica
ekumenizma. Ne, ali on je bio, ne možete to tako da kažete, jer je on bio veliki podvižnik i on se trudio da, što je ono prvo bilo? On se trudio da, i na kraju im se suprotstavio... Da ispovedati veru u kojoj crkvi. A što se tiče ispovedanja vere, taj sam termin, ispovedanje vere znači svedočenje istine. Treba svedočiti istinu svuda. Znači, i crkva je jedna, znači u svaki, neka uhvati svaki, ne ono svaki svoga ubite subašu, nego svaki svoga vatajte sveštenika i ne dajte mu da bude novotarac, ekumenista, ne dajte mu naravno da to bude pristojno. Pre liturgije i posle liturgije mu kažeš kako treba da se služi, a ako neće ti pevaj sve što on propusti i ne daj mu da greši, ne daj mu da propusti. Ako nešto kaže na besedi što nije pravoslavno, ti ga opomeni prvo na samo dobro namerno, ako neće, ti ga iz dobre namere stalno opominji, ne odvaje se od njega. Hoće on da te pljuje, ali to ti je dužnost. Hoće on da ti svašta radi, hoće da organizuješ ti biju, ali to ti je dužnost, hrišćanine, da čuvaš istinu. A ne da sad prebiješ sveštenika, da mu proliješ krvi i da kažeš, eto, nešto si uradio. Ništa, prosto si ubica. Znači, nego treba od svoga sveštenika kojega je Hristos rukopoložio, znači, da mu ne daš da pogine večno i on i one koji on treba duhovno da rukovodi. Evo naš slušalac, drago, svako dobro od Boga, dobro monako, ovakvi ljudi vraćaju nadu i vjeru među ljude, a nebesku liturgiju treba svaki dan ponavljati kao himnu. Tačno. Eto, Bog nam dobro dao, Milan Nikoletić. Trebalo bi posvetiti jednu emisiju starcu Gavrilu. Ja sam grešni, radio pripremu te knjige o starcu Gavrilu. Eto, da vidimo kako je moguće da ništa ne kaže to o velikom Satanu i Josipu Brozu Titu. Pa zaboravio sam, rekao sam da je bio jedan najveći mason i najveće zlo i da se nalazi tamo gde je Satana, ali jednostavno sam ga stavio u kontekst istih ovih koji danas vlade, jer to je jedna lančana, masonska, teroristička, okupaciona priča koja traje vekovima i koju mi lako možemo da skinemo ako se Hristu Bogu vratimo, ako ne damo da naše bližnje lažu i varaju i ako živimo u spoznanju svoga greha i pokajanja. Znači, to su smirenje, sebe smatra najvećim grešnikom, kori sebe kao najgoreg čovjeka na svetu, ali ako napadaju njegove bližnje, ako napadaju njegovu državu, on kao lav skače da brani. To je dvojaka osobina jedne iste vrline. Eto, ja mislim da smo sada pročitali pitanja naših slušalaca. I vreme je da inforatnike privedemo kraju. U emisiju, žao mi je, nismo imali vremena da uključimo gospodina Miodraga Novakovića i da nastavimo našu priču o demografskoj bombi bačenoj na Srbiju. Ostavit ćemo to za sledeću subotu. Ja te molim, Šole, da i ti, ukoliko budeš... Ja bih rekao sam još jedno kraj za kraj. Znači, sveti oci su rekli, idu velika kriza i veliki rat. U tom velikom ratu gledat će da pobiju što više ljudi. I Bog će to dopustiti, kažu pravoslavni sveti oci. Ali misliće ljudi da Boga nema. Ali tu morate znati jednu stvar, da i u tom velikom stradanju sijaće samo ljubav Božja. Jer je bolje da umreš sada od neke nasilne smrti, da te ubiju, ako nisi spreman da doživiš posle vremena Antihrista, gde će on svojim slugama udarati pečat na desnu ruku ili na čelo, gde će on tražiti da se odrekneš Hrista pravoslavnoga i gde će tražiti da se njemu pokloniš i gde će biti to primanje pečata na desnu ruku ili na čelo biti konačno odricanje bez mogućnosti pokajanja. Znači, Srbine, ako nisi spreman, duhovno potkovan, da ta vremena doživiš, da ne kreneš za hlebom, a krst da zaboraviš, onda bolje sada umreš od promaje NATO-a, masona, indijanac. Nadam se da nas indijanci nas samo nisu napadali, ali kakvi smo, počet će i oni. Oni su uništeni isto metodologijom. Ne, ima živih, možda i oni se. Ima i voze, vidio sam neke voze NATO avione, znači i oni će da nas napadnu. Pa to je zaslužili. Drugo indijanci. Šalim se. Ali hoću da kažem, zaslužili smo svi da nas napadnu. Jer se ne kajemo, jer ne koristimo ovaj život. Ovaj život je poligon da duša tvoja pokaže Bogu šta ona voli. Preteže li na dobro ili na zlo? Na ljubav ili na samoljublje? Na gordost ili na smirenje? Na čistotu ili na blud i raskalašnost? Znači, kuda će tvoja duša? To je smisao ovoga života. Da kažeš, gde ćeš. I ako si kao narod rekao da hoćeš ovaj vek, jer Bog ti to ne želi,
I onda bolje da umreš od neke nasilne smrti, jer ćeš u večnosti biti u mnogo boljem položaju nego da te pusti Bog, pa ti da srljaš do dna pakla tamo gde je Satana uvek vekova, ne vratio se nikada. Amin. Evo i slušalac nas moli da napravimo emisiju o raju i paklu. Eto. Kažu sveti oci, sveti Isak Sirin, Bog je ljubav. On nije stvorio pakao, kaže, u paklu se nalaze oni koji mrze vrlinu, mrze da ih neko voli, i kaže sveti Isak Sirin da ljubav Božija, Bog ne zna ništa drugo, samo da voli, da ljubav Božija sija i u raju pakao, ali ove vamo peče, ista ta sila, da. A ove vamo večno raduje. I zaista trebalo bi o tome govoriti, evo vidimo i slušalci su pokazali interesovanje, a i nema u stvari značajnijih mišljenja o ovim pitanjima. Sve to ima kod svetih otaca i sve knjige su oštampane. Samo bih vas pitala da specifičnost inteligencije zla danas se očituje bolje nego ikada pre. I vidimo da je ona utkana... A zašto? Zato što, utkana... zato što ljudi to prihvataju, zato što su ljudi podložni tome. Jer đavo ne može da te nagovori. Ali zašto su ljudi da tako napravljeni da imaju toliku otvorenost prema zlu, da ih je u stvari veoma lako, evo sada pogledajmo, koristimo čak i statistiku, da vam pogledajmo koliko ima ljudi koji se ne mogu potkupiti. Pa zar to nije neka prosto u načinu na koji je čovek stvoren suštinska greška, kada su ljudi pitanje. Ne daj Bože. Znači, vi imate, da ne pričamo o Adamu i Evi, znači imate, Bog je pustio i njima da imaju slobodnu volju. Pustio je i đavolu da ima slobodnu volju i neće mu je uzeti. A zašto čovek nije malo otporniji na to zlo? Malo veri. To je sad stvar, ja ne znam da li ste se vi pričešćivali skoro ili ne. Znači, kad se pričestite, vi imate jako veliku silu nad zlom. Ako ste se prethodno ispovedili, smirili, znači vi imate sile koje Bog dao da se boriš protiv toga. A ti osjetiš sladunjavu slast greha, koji je koren zla, i osjetiš vamo slast Duha Svetog. I imaš da biraš između toga. I ne može niko, ako ti voliš ovo, nije stvar tu da si ti slab, nego je stvar u tome da ti kažeš jel ti više voliš ovo ili ono. Znači, ne traži Bog da ti budeš savršeno čist. Samo ti da kažeš, jel ti to zlo što radiš, radiš nevoljno i ne možeš da izdržiš i treba ti pomoć, ako ti treba pomoć, on će ti dati da sve više i više se popravljaš, i spasit će se svako ko zavapi da mu Bog pomogne u borbi sa zlom. Znači, radi se o ljubavi. Jel voliš više zlo ili dobro? O ljubav. Znači, ne o tome da je jače. Ne, sprečit će Bog to, pobedit će. Ako ti želiš da se odvojiš od zla, ti ćeš se sve više i više moliti. Imaš sve te tajne crkve, imaš pričešće, ispovest, jele osvećenje, venčanje, sve su to krštenje. A kako onda objasniti da je toliko sveštenstvo zapravo sada stalo uz ekumenizam i da je... Zato što su... Iako su prolazili stalno kroz sve te tajne... Zato što su, rekao sam vam malo pre, kod nas namestili katolički sistem školstva, sveštenstva, što u sveštenstvo ne ulazi čovjek koji je dostojan i molio se i želi, nego čovjek koji je poslali ga roditelji da završi školu, da sigurno završi, pošto niko nije ponavljao u bogoslovijama, da bude nešto poznato, da ima para sigurnih, i to, tu Bog odmah nema ništa s tim, odmah te pusti, ako hoćeš to, on te pusti. I ti posle postaneš sabla za narodu posle par godina i šta ćeš? Eto, a kad se narod popravi, on će dobiti sveštenstvo kako doliko. Sad naš narod taman kako je pobožan, taman tako sveštenstvo ima. Hvala vam puno, ostalo još puno tema. Samo da ne promenimo veru. Ovo je sveštenstvo sad raslabljeno i porabljeno. Ali ako ovo sveštenstvo potpiše nešto s katolicima, to više neće biti pravoslavno sveštenstvo i od takvi bežite. A kako narod može da se bori uopšte protiv svega toga kada je ga zlo okružilo sa svih strana? I tačno je da očevidno egzistencijalno su veoma ugroženi oni koji ne žele da rade za ovaj poredak. Slažem se, ali to je njegovo stradanje koje će onda žrtve Hrista raditi. Ne može da uđe u neko ispovedanje istine, a da ne bude svestan da to radi Boga radi. To nije odmah... Većina naroda ipak konformizam i želja da... Jeste, ali ti ako izađeš već na ulicu da svedočeš, ti moraš to da radiš, Boga radi, ne iz gordosti, ne iz svoje. Ako si radio sujete, pokolebaćeš se, kupit će te, nešto ćeš da zabrljaš. A ako radiš Boga radi, Bog će preko tog svog stradanja raširiti tu istinu. Znači, bez spremnosti. I bitna je stvar da te lukave sile koje vladaju ovim narodom prokažu svoju agresiju. Kao što se desilo ovde. Nas je bilo strašno malo, ali s Božijom pomoći oni prokazaše
i pokazaš kom vladaru služi. Svetlu, kom vladaru služi. Luciferijanskog sjaja. Hvala puno, mnogo je tema, Bogu hvala, mnogo je tema i zaista treba o tome govoriti, jer je tako vreme i duh, ništa se ne može u stvari ni objasniti više čitavim ovim logocentričnim načinom mišljenja koje se rastvorilo u računsko mišljenje i sve kodiralo, to jeste taj luciferijanski... Znate šta još, stvari... moram da dodam još nešto. Mene je Irina Bulić naterao u šumu 7 godina, hvala mu na tome. Jer je hteo da me razmonaši još 2003. godine kad sam protestovao protiv dolaska pape Vojtila u Srbiju, koji je bio smrtno bolestan i poslednja želja mu je bila da dođe u Srbiju. Onda su Irina Bulović i Amfilo Hiradović pet puta u januaru 2003. godine išli da ugovore njegov dolazak i sve je bilo utanačeno. Patrijarh Pavle je izjavio da ne može ništa tajno, vladici Nikanoru, da ne može ništa da uradi da ispreči. Ja Nikanor rekao ne može ništa, ja pitam vladiku Artemija, ne može ništa. I ja skupim 22 ljudi da uradim bilo šta što ja mogu, što ne mogu to. To je najprostija stvar, skupimo se nas 22 iz Valjeva, 33 iz Beograda i napravili smo takvu gužu da su oni navalili na vladiku Artemija, posle 12 dana su urlali na njega na saboru, Irina Bulović, Amfilohije i ostali, da me razmonaš. I vladika, pošto to ne postoji u pravoslavlju, on je odustao od toga, nekako me sačuvao, ali mi je rekao da idem u šumu i da se ne javljam da sam živ. I ja sam 7 godina živio u šumi, ali mi nije Irine, Irineju Buloviću je tata bio pukovnik UDBA i on je ocenio da sam ja se jednom bunio, bunit ću se opet i da on mora mene da razmonaši, da isključi iz nekog zvanja, da ne bi pred narodom imao ja neki ugled. Iako razmonašenje ne postoji, monaštvo je moj zavet Bogu, nisam se zavetao Irineju Buloviću. Čak sam se ja našalio sa njima u saboru kad su me razmonašili 2010. Irineju Bulović je priznao. Zato što sam se pobunio protiv smene Artemija dodatno, a Irina Bulović je tad priznao da je tražio moje razmonošenje 2003. 2006. 2009. i onda 2010. zato što sam, čim su napali Artemija, otišao u medija centar i dao konferenciju za štampu i onda sam sutra ujutru ispredio. Opet razmonošio. Tako da, kako se zove, znači, to je, nešto sam drugo zaboravio da kažem, što sam počeo da pričam, sad sam mi otišla, mi je, da, vrlo važna stvar. Ali hvala im što sam ja 7 godina, nisam ja bio neki molitvenik, pa sam podvižnik, pa sam ja sad otišao u šumu da se podvizam. Ali ta šuma, to gde smo napravili ispasnicu, to je bio tišina koju možda sečeš nožem. Znači, to je jednomesečno vidiš čoveka, nisam ja bio sad svih tih 7 godina, tu zidali smo neke kuće, dve sirotinje, 2-3 leta, ali jedno, 2-3 godine sam bio. I sad, u toj samoći, ti se zaprepastiš, ja to ne bi ni u manastiru mogo, gde mi imamo mnogo više slobodnog vremena nego vi u gradovima. Ali ja ni u manastiru ne bi mogo da vidim ono što sam tamo vidio. A tamo, prvo vidiš koliko si grešan i gde si sve šupalj i uplašiš se strašno od toga i više zavapiš. I broj dva, da sve što si dosad pročitao od svetih otaca, ništa nisi razumeo. I tu se tako uplašiš, jer naša vera, kaže apostol Pavle, nije u reči nego i u sili. I ja kad citiram reči iz Evanđelja, nisam ih ispunio, ja ih omalovažavam. Reči iz Evanđelja mogu da vaskrsavaju mrtve. Reči iz Evanđelja sam ja dostojan da misionarim samo onda ako sam ih ispunio. Zato ja nemam pravo ni da pričam o ovome, ali kažem vam ovo kao matematiku. Znači, tek kada reči iz Evanđelja ti ispuniš i srcem ih zavoliš i oni ti pređu u naviku, tek tad si ih razumeo. A do tad ti si vidio u umu, držiš veru u umu i misliš, shvatio si to je to, ali ako te neko napadne baš da te iskušava, ti ćeš se pokolebati i vidjet će se gde si šup. Znači, tek kad primeniš reči Sveti Otaca, zato je Evanđelje pisano, ne da ga citiramo sad, da ratujemo s katolicima, da ga primeniš i da jedna reč tvoja bude sila, da kažeš prokleti papa i da on umre ko cvet, razumeš, ako se ne pokaje. Kao cvet što umre, smrdljivi cvet, po delima njegovim. Mislim, sam se projavio. Naravno, da. Eto, Šole, da li želiš nešto za kraj? Pa ne, samo da pozdravim slušalce emisije Inforatnici. I naravno, jeste ovo jedna od prelepih emisija. Meni je bilo mnogo lepo i časno je bilo da budem sa vama bilo. I sa takođe, vama, meni je postrano. Meni je izuzetno zadovoljstvo i čast. I ohrabrujuće da budemo okruženo ovakvim vitezovima. Hvala i naravno naša vitezica Aleksandra Arsović za
pultom. To Viteza hvala. Mi opet liči proevropski. Moram ne da bežim. Znam, ja sam veliki ljubitelj viteškog duha i mislim da je viteštvo jedna to velika... To mi više opet liči ceremonijalno, neko tako. Ne, od vitezovi su po odbrani pravde, Boga, istine i časti. Ja ih tako doživljavam. Kneževi naši. Znači, Vitezov mi nije izraz, ne znam odakle dobro. Je to. Dobro. Eto, ovaj... Izvinjavam se ako sam vas time uvredila, ali... Ne, šalimo se. Da, da. Samo... Biljana Đorović, sledeće subote biće sa vama. Inforatnici, podržite našu borbu. Pomozite i finansijski i... Znači, svake nedelje bi ja dodao u Gračanici praznika da se okuplja narod, da bi nastavile se sve te liturgije u Gračanici i sve zavisit će posle da li će vladika Milutin skupiti hrabrosti da pošalje sveštenika. Za sada mislim da bi morao da pošalje sveštenika jer jednostavno Brane Rovni je ovaj direktor bandit je izjavio Miodrag Marković da neće je puniti skoro. Znači, narode, ajmo u Gračanicu da kogod hoće da se pričasti neka ide tamo gde može. A ovde ne znam da li će biti sveštenik, ako ne bude, pročitat ćemo akat i svetom arhangelu Mihajlu izobraziteljnu zamenu za liturgiju koja se čita kada nema sveštenika. I eto, s Božijom pomoću čekati sveštenika nadležnoga da se vrati u Gračanicu. Želim vam prijetan dan.